Pozdrav ljudi, novi Radin & Ronin podcast, imamo dva fenomenalna gosta. Pre nego što ih predstavim, prijatelj emisije Kregatin, sjajan proizvod, u opisu profila link za promo kod Radin Ronin za popust. Idemo odmah na goste, zato što sam jako srećan što smo uspeli da u jednoj emisiji spojimo ovako dva zanimljiva lika i dva lika koja zapravo imaju dosta sličnosti, ali su i veoma različiti. Prvi gost koga ću najaviti je naš dragi psihovuk Ristović. Za one koji ga ne znaju, čovjek je po suci psiholog, legenda je čuvenog kviza slagalice, on je putopisac, započeo je nedavno svoj YouTube kanal koji odlično ide, zove se Psihovuk, u kome on raznorazne teme, bavi se raznoraznim temama, a i radi putopise kojih će, nadam se, biti sve više. Dragi Vuče, hvala ti što si došao u Novi Sad, hvala ti što si sa nama u Radin Ronin podcastu. Hvala vama što ste me zvali, eto, bolje vas našao, što kaže, eto. Da, kako se osjećaš prvo, te pitam, ovdje kod nas u studiju, ili si opušteno? Pa je to zanimljivo, mislim, svidio mi se studio sad, pitate ono, da, a i vi ste zanimljivi, tako da, eto, bit će interesantno, nadam se. Da. Drugi gost koga ću predstaviti je Dušan Blagojević. Verovatno ga znate sa svih mogućih društvenih mreža, gde ga je vrlo lako videti i često se pojavljuje. Dušan Blagojević ima svoju priču i svoj kanal koji se zove Blago za dušu, gde daje zaista fenomenalne savete. Inače je, što je jako zanimljivo, pravnik po struci koji upravo radi doktorat iz prava, a odlučio je da se bavi i psihoterapijom koja ga je posebno privukla. Dragi Dušane, hvala i tebi što si našao vremena da budeš naš gost ovde u Novom Sadu. Hvala na pozivu, momci, pratim vas dugo i zadovoljstvo mi je da budem ovde. Da. Miša nam je danas malo indisponiran, tako da ako bude pravio neke čudne izraze lica, upravo je bio na infuziji, zato što ga je napao kamen u bubregu, je li tako nešto bilo? Slušaj, napao me, ali vidiš da sam ga regulisao. Da. Tu sam. Inače, Miša Ronin je neko ko odlično zna da trpi bol. Naučio je to u svojoj dugogodišnjoj karijeri. Nije mu palo na pamet da ga ovakva jedna sitnica spreči da kao i uvek na levom krilu bude co-host našeg podcasta. Hvala tebi, Miša, na tome što izdržavaš sve te muke. Gostima sam rekao da sam zamislio da koncept ove emisije bude možda malo drugačiji nego inače. Gde idemo, pitanje, pa odgovor i tako dalje, nego sam smatrao da pošto i jedan i drugi imaju dosta zajedničkih tema, da zapravo napravimo samo teme koje su teze na koje bi oni mogli da nam kažu šta o tim temama i tezama misle. Pa ću početi odmah sa našim psihovukom Ristovićem. Prva tema o kojoj sam zamislio da razgovaramo je sve veća anksioznost, oboljenja od depresije i strahovi generalno, ne samo kod nas, nego u celom svetu. Vuče, ti kao psiholog, kako posmatraš anksioznost, strah koji postaju sve veći i veći problem u našem društvu? Jeste, sve više i više se uvećava. Znači, ja sam i radio jedno vreme kod roditelja dole psihoart, ordinacija psihološka. To mislim, imao sam prilike da gledam što kaže da vidim. Najčešće što dolaze ljudi, to je anksioznost i depresija, dobro si rekao. Treća neka stvar bi možda bila fobija, ali anksioznost i depresija najviše, verovatno. Pa to je, recimo, zanimljivo govorila moja profesorka genetike na fakultetu, kao da je možda ljudi nisu negde ni biološki, što kaže, programirani za ovako stresan život i ovo što nosi savremeni svet. Recimo, imate zanimljiva psihološka istraživanja, naprimjer, koliko je veća stopa anksioznosti procenat, recimo, u velikim gradovima u odnosu, ne znam, na mjesta srednje veličine, pa na varoši, pa na sela i tako. Rađena su takva istraživanja, znači, što tačno pokazuje da postoji delimično i taj sredinski uticaj na razvoju psihičkih poremećaja. Naravno, anksioznost, jer anksioznost baš nekde nastaje iz te trke, frke, jurnjave. Ja gledam po sebi, naprimjer, kad živim, ne znam, ovo kad sam u Beogradu, koliko je sve stresnije, ono, da se stigne da ovo, da ono, ne znam, odem kod bake u čaj,
gore, ono bukvalno se što kaže preporodim i to. Znači to i to su neki faktori da tako kažemo. Ali dobro, kažem leči se to što kaže da kažemo ljudi, znači leči se psihoterapijom generalno, mislim i anksioznost i depresija može. Dobro je što pre doći, to je mnogo bitna stvar. Ja sad to po svim ovim intervjuima ponavljam, možda sam malo i dosadan, ali znači generalno ono što smo mi imali iskustvo ordinaciju uvek. Ljudi nekako što kaže potiskuju probleme i tako, znači on kao pa dobro nervozan sam, ajde proći će ovo ono, i onda dolaze mnogo kasno, znači kad se već neki problemi razviju ozbiljniji, onda lečenje traje duže, mislim terapije i to psihoterapija, znači to je mnogo bitna stvar. Kod nas je to malo tabu tema, to isto sad nešto bi se moglo pričati kod ljudi. Znači to u manjim mjestima, dole u Užicu, znači to se ljudi cimaju, ne znam da li će on biti viđen tamo, da neko ne čuje, da li ne ide na psihoterapiju, da ovo da ono. Postoji ta stigmatizacija i dalje. Postoji stigmatizacija svega toga, znači to je nešto što je ključno. Što kaže u narodu da se ljudi oslobode toga, znači ako imate nešto, ako ste nervozni duže vreme. Mislim, sad dobro, tu ne treba ni preterivati, sad ima to malo kod nekih ljudi da to nešto postaje ko moderno imati neko psihičko stanje, pa on kao ide kao psihoterapeuta i tako. Mislim, ne treba ni za sve ići, ako ste vi nervozni jedan dan, ok, prirodno je kao, ali ako je nešto što kaže kroz vreme, jeli, loš san, to nesanica, uglavnom nervoza prvo počne to kroz loše spavanje, to je najčešće. I tako nešto, znači ako se primećuje to, ta neka ekstremna, osete ljudi, to uglavnom mentalna iscrpljenost, ovo ono, znači kod anksioznosti, tako, znači to se ide na psihoterapiju, mislim ako je u dužem nekom periodu. Isto kod depresije, znači smatra se recimo, ok, ljudi ponekad dolaze malo i možda u nekim slučajima i bespotrebno, znači neki osjećaj tuge su i normalni kod ljudi. To ponekad ima kod ljudi situacija gdje je nešto tužan, pa već mu to kao da je depresija ili nešto. Nije ni svaka tuga depresija. Znači, ali u principu smatra se ako je neki, da kažemo, traumatičan događaj ili tužan, uglavnom su to neke smrti voljenih osoba ili tako. Znači, 6 mjeseci je normalan period tugovanja, smatra se. Sad, naravno, ko može da procjeni šta je normalno, opet i to bi se moglo diskutovati. Ali to je nešto što je kao u kliničkoj praksi uzeto 6 mjeseci, da je kao regularna tuga, jel onda. Ali ako nešto traje već duže i to, znači ta potištenost i to, može se govoriti o depresiji. Opet ide se na psihoterapiju, može da se reguliše sve, nije ništa. Znači, ono što je bitno, znači ljudima reći, to nisu, sva sreća, psihička stanja, nisu neke bolesti od kojih se umire, niti nešto. Znači, odete na terapiju, reguliše se. Ali, kažem, treba ići na terapiju, to malo treba podići svest u narodu, što kaže, da je to kao nešto relevantno, jel? Tako da, eto, fobije, da, to je bilo treće, sad ja mnogo odužih malo priču. Da, imaš čak jedan odličan video. Imaš čak jedan odličan video na tvom kanalu, gledao sam koji je o fobijama. Imam video o fobijama, jeste. U čemu je razlika, kako ljudi to prepoznaju? U čemu je razlika od običnog straha, ako me to pitaš, jeli? Tačno to. Pa da, pa zato što je pa može da se procjeni u kontekstu nečega što je preterano i da kažemo iracionalno. Fobija se obično definiše kao iracionalan strah. Naprimjer, ako vi vidite nekog pitbula nevezanog na ulici, nešto sad tu je logično, će se čovjek malo cimnuti, kao to nije sad nešto fobija od pasa, razumije. Ako se čovjek cima od pudlice male, ne znam ili tako nešto. Mislim, postoji, to se procenjuje šta je fobija, šta nije. Uglavnom, znači, iza fobija, sad to su neki uzroci, to je nešto što već nisam na kanalu pričao, ja sam na kanalu samo pobrojao malo fobije u onom videu, računa možda malo bi bilo previše detalj, mada posu me ljudi pitali, kaže, priča nam detaljnije kako, koji su uzroci, kako se leči, pa eto, ispričat ćemo, ajde, da čuju ljudi, da. Znači, uzroci mogu biti neki traumatičan događaj, recimo. Ja sam imao u detinjstvu, znači, napalo me kuće u podrumu, bio mali, bio 5-6 godina, iz podruma istrčalo neko kuće, tu okotilo se, bilo napalo. Posle sam se cimo od pasa strašno neko vreme i tako. Vremenom posle prošlo, ovo kako se preselio u Beograd na Dorćol, ono svako šeta neko pašče i onda navikne se čovjek, jel? To je Dorćol poznat po tome, pa jest. Šta ste ja kažem, to je takozvana habituacija, jel, u psihologiji, navikavanje na situaciju to. To je kako može da prođe, jel? Ali to može da bude neki uzrok, neki traumatičan događaj, može da bude takozvano učenje po modelu u psihologiji, jel? Ako se starija osoba, neka roditelj uglavnom plaši se, ono, cima se majka, ne znam, od insekata, od paukova, i onda deca to nauče, aha, to je nešto opasno, jel? Jer dete, ono, uči od roditelja kako je, ono, nema sad nešto da analizira mnogo, nego kako vidi od roditelja, tako usvaja, to je druga neka stvar. Može da bude neko emocionalno asociranje za neki, da kažemo, ružan događaj, pa kao se to poveže s nečim. To je uglavnom u slučaju tih bizarnih fobija. Ja sam to i pričao na kanalu, te neke slučaje, ne znam, strah od kikiriki putera i tako nešto. Moj stric ima, recimo, se cima od kajmaka, kao ne može da vidi. Znači, uvek, pa da, uvek,
E sad, okej, okay, znači možemo istina, da nastavimo to. Istina. Istina. To. Ovaj, znači uvek... Znaš, kamermanaca, brate, to se nemoj se, on malo nešto sruši. Ne, zbog kajmak. Malo pa nešto sruši. Čim čuje kajmak i testovice, možda on ima fobiju na puter od kikiriki. Pa ne, nešto. Potresu. To, šta htio kajmak, znači, moj stric ima to malo cimanje od kajmaka, naprimjer. Sad, to ne može da se objasni logično, mislim, niti je kajmak strašan, niti je mogao ga napasti nekad ili nešto, razumete? Ali to je emocionalno asociranje, znači, verovatno nekad kad je bio dete, malo, 3-4 godine, i sad, ne znam, roditelji nešto ga grdili, ono bio kajmak tu negdje ili jeo kajmak. To je sad neka treća, znači, to je baš kod tih onako sitnih i čudnih fobija, mislim, to što retko postoji, tako, to je obično to emocionalno asociranje, tako neke stvari. Leči se, da, znači, leči se, to je uglavnom behavioralna terapija, najbolje leči, mada mogu naravno i ove druge, ali behavioralna je kao poznata po tome da je efikasna za fobije, ovaj. Znači, to su metode, ta sistematska desenzitizacija, takozvana, znači, nauči se ono opuštanje telesno, ili opuštanje mišića, tome slično. Prilikom tog opuštanja mišića, onda se, znači, ljudima govore određeni stimulusi po jačini, znači, prvo oni najblaži. Ako se neko plaši pauka, znači ti mu kažeš ono, ne znam, zamisli reč pauk. Sad, to je neki blag stimulus, jel, to će kao moći i onda se postepeno navikao na sve jače i jače. Onda, okej, okay, ajde, zamisli pauka kao životinju i tako. Prvo zamišljanje i to onda tako postepeno po tim koracima dođe na kraju da ovaj terapeut bukvalno može, ono, ne znam, donese pauka u tegli ili pusti ga, idemo po ruci i tako. To je navikavanje postepeno. Ranije se to radilo jednom drugom metodom, zvalo se preplavljivanje. I sad šta je tu bilo? Naprimjer, neko se plaši od lifta, da, ali to je posle, ovaj... Hoćeš go lift. Ovo si zaključio, jel, logički, ovaj, pa jes. Ovaj, kao, znači, neko se plaši lift, ovaj ga povede terapeut u lift i onako na prepad pritisne, ono, dugme stani i tako, i ovaj kao onda, kao, jel, uplaši se i onda, ali kao treba postepeno, jel, kad vidi da se ništa ne dešava, da neće umreti, da ništa, kao, onda treba da mu splasne emocija. To je nešto što istorijski kao ranije bilo, ali sad se to smatra malo kao etički diskutabilno. Naprimjer, ako neko ima slabo srce, recimo, on može da doživi infarkt od toga, recimo, ako bi bio prejak strah, ili ako ima strah od zmija, ubaciš mu slučno neku trovnicu i jebi ga. kao jebi ga. Imao sam najbolje namere. Jes, tako da to, uglavnom je sad ova sistematska desenzitizacija. E sad, tu postoji različito kod različitih fobija, jeli, to bi se moglo ovaj i pričati. Jeli, naprimjer, postoje neke specifične fobije, naprimjer, kad je strah od aviona ili nešto, i sad onda ne može terapeut da ide, ne znam, da plati 500 eura kartu da bi leteo svojim klijentom. Nego to posle mora sam čovjek, jeli, da onda kao, onda je kao malo možda kompleksnije, jeli, od ove klasiče ili tako. To je sad dobro, moglo jasno, se pričati. Jasno, da. Ti si se sad dotakao i fobije, između ostalog, a prelazimo na Dušana, primarno opet na temu anksioznost i depresija, da čujemo i tvoje dule mišljenje o svemu tome i na koji način zapravo ti se trudiš da pomogneš ljudima da im smanjiš taj strah, da im smanjiš anksioznost i da ih izvedeš iz tuge i depresije. Pa mislim da je prvi korak da budemo svesni i vremena u kom živimo i onoga kako se osjećamo. Sreća nije odsustvo problema, nego naša sposobnost da se nosimo sa tim problemima. I svako vreme nosi svoje breme, ali tako i jeste. Slažem se da danas postoji mnogo više ometača, ali tako, koji nas nekako odaljavaju od samih sebe. Zato ja volim da kažem da svako od nas treba da se malo povuče u MTS. Molitva, tišina, samoća. I da upravo tu, kad smo sami sa sobom, ali tako, sami sa svojim mislima, možemo da malo bolje shvatimo možda čega se plašimo. A konkretno kad je anksioznost u pitanju, ja mnogo volim da pričam o veri. Zato što mislim da upravo je ta vera naša jako dobar antidot za sve strahove, pa i za anksioznost. To neko prepuštanje nekoj višoj sili od nas samih, jer ja ako pokušavam da kontrolišem sve što je oko mene, sve što je u mom životu, neminovno kad tad ću shvatiti da ne mogu da kontrolišem to. Jel' tako? Da moram da se prepustim nečemu višem, nečemu što je iznad mene. I to ja volim da razlikujem veru i poverenje. Vera je da ja nekako onako na nekom svjesnom nivou znam da postoji nešto. A poverenje je kada se svjesno prepustim tom nečemu. Skoro sam slušao oca Miloša Vesina koji je dao fenomenalno poređenje. Kaže, to je kao kada otac uči malo dete da vozi biciklu. Kaže, prvo ga stavi na ono biciklu sa 4 točka. I dete vozi. Kad nauči to, skine mu 2 pomoćna. I kaže, ali ide pored njega, ali tako i dete polako pokušava, otac je tu trčkara, ali u jednom trenutku, kad je dete nesvjesno, on pušta to sedište, ali tako i dete nastavlja, ne znajući da očeva ruka nije tu, ali verujući da jeste. E tako i mi mislim da bi trebalo da živimo naš život verujući da je Božja ruka tu uvek ispred nas ili iznad nas i da će nas dočekati kada budemo posrnuli.
I mislim da je tu negde, da u današnje vreme čovjek se previše uzda u samoga sebe. I kad tad padne. E onda krenu ti strahovi i krenu ovaj ti problemi. A moram ja te pitam nešto, izvini sad. Ovo, pošto ja sam, ajde, vernih sam u smislu da sam kršten i pravoslavac, ali u više sile nikad nisam verovao, jer imao sam stvarno izuzetno lud život i shvatio sam kroz život, molio sam se dosta puta, nikad mi nije niko pomogao, i shvatio sam da svaki put moram da se uzdam u sebe. I preživio sam mnogo stvari samo zato što nisam verovao da će mi iko pomoći, već sam morao da mislim, morao sam da usmerim sve, svog sebe da bi rešio neki problem. Kako sada misliš da, ili da li misliš da upravo u većom si ozom može te uvede to upravno razočarenje ako se moliš, a neko ti ili nešto ti ne usliši tvoju molitvu? Zanimljivo pitanje. Ovo je jako lepo pitanje. Pazi, to je sad jako teško odgovoriti zašto svako od nas ima svoj individualni doživljaj vere, je li tako? I sad, to je Jung pričao. Jung je na primjer bio poznat po tome što nije hteo da raspravlja sa čovjekom koji nije imao taj subjektivni doživljaj vere. Kaže, ja ti nema šta pričam. Jer ja te mogu pričam koliko hoćeš ti ako niste osjetio sam. Džabe. E sad, pazi, nisam ja za to da se razumemo da se ja samo molim Bogu. Ima jedna sjajna italijanska poslovica, kaže, ako se nađeš na otvorenom moru u Oluji, moli se Bogu, ali veslaj prema obali. Znači, veslaj, brate, moli se ti Bogu, ali veslaj. Ja verujem, ne znam sad koji je to monaški red, zaboravio sam, oni imaju dve reči koje stalno ponavljaju, koje je molitva i rad. Molitva i rad. Ja se jako uzdam u rad, imao sam nekada 155 kila. I znam kako je biti gojazan, jel tako? I onda sam uz ogroman rad, uz ozbiljan rad, ti znaš najbolje koliko je teško trenirati, jel tako? Ja sam isto bio debel kad sam bio, tako da znam. Eto, brat. E, i onda, znaš, ja sam se molio Bogu, ali sad ja mogu da gledam kao, pa nije mi Bog pomogao. Pa ja drugačije to gledam, pomogao mi, dao mi ponekad motivaciju kad sam pao, kada sam mislio da je sve izgubljeno, ja sam ostao u igri, ostao sam u trci. Tako da slažem se s tobom, mislim da je ključno da mi, pošto imamo slobodnu volju, radimo na ostvarivanju svojih ciljeva, ali eto, subjektivno doživljaj vere. Ja verujem da Bog funkcioniše u smislu, evo ti puzla, reši je. E, tako je. Znači, ono, neću ti je pojem pođe. Ako umeš, ja sam ti dao sve, znači, namestio sam ti sve kocke. Na tebi je da to rešiš. Nemoj da me moliš da ti ja pomažem, neću ti pomoći. Ja sam ti pomogao time, daću ti možda neki naznak negde, ali ti ja to neću rešiti. Čini mi se, Vuče, da si teo da se ubaciš. Htio sam u određenim momentima, pa da, kad ste počeli, sad je to već donekle rečeno, ali ovaj da, pa mislim, ja mislim da i religija sama po sebi ne uči da čovjek se samo uzda u Boga i ne radi ništa, onako kao očekuje da mu padne s neba, znači vi se molite i to kao posvećeni ste, ali onda trudite se i sami, mislim, to je kombinacija jednog i drugog. Mislim, ovo sam htio u jednom momentu, ali posle ste već negde do kraja, ali morate to naglasiti, jer vi svi mi ispričamo nešto, jer mi imamo razumevanje određene problematike, mi imamo i razumevanje života iz iskustva koje smo imali. Ali ljudima koji to slušaju, ja garantujem da veća većina će se uhvatiti samo za to da ne bi radio ništa, samo za laki izlaz. Ljudi koji traže laki, ti si rekao sad molitve, on će reći, ok, pa ja ću da se molim, on će svako večer da se moli, da. I ostaće kući i čekaće da mu se nešto desi. Da. To je najveći problem. Da, to je bravo, to je i jako slično sa vizualizacijom. Da. Znaš, ono, sad svi spominju kao vizualiziraj, samo ti sedi na zadnjici, ali tako, vizualiziraj, da. I 100.000 evra će da ti zakuca na vrat. Neće, pa to. Znači, neće, ti moraš da ustaneš da kreni dok račuš. Vrhunski sportista, znaš koliko je bitna mentalna igra, ali pored toga znaš koliko je bitno ti da izudraš taj džak, ili tako radiš na fokuserima, da bi u ringu pokazao sve što umeš. Vera je bitna u cilj koji ti želiš da ostvariš. Ti ne moraš da znaš ali ćeš doći, ali ti moraš u sebi da veruješ da si ti sposoban da ga ostvariš. Sada, kako? Prvi korak je da ću da ustanem i da krenem, da izađem napolje. Znači, krenuću, hodaću, koračaću, ići ću, zvaću, probaću, trčaću, radiću 100 stvari, ali kroz to ću doći do toga. Ja moram da verujem da će doći do toga. I ja znam 100% su me u životu pitali, daj majke ti, kako, nema šanse, kako misliš, ja ću zaraditi toliko i toliko, ja ću raditi to. Kako? Nemam pojma. Znam da hoću. Tako. Siguran sam da hoću. Tako. Spomenuo si Junga, Dušane. Jung je poznat po tome što je bio veoma otvoren i za istočnjačke filozofije, kulture i religije. I u kolikoj meri ti sada smatraš da mi to treba da budemo, jer ja, na primjer, jesam, iako je moj deda bio pravoslavni sveštenik, i što se moje neke duhovnosti tiče i vere, ona ide, rasplinjava se u raznoraznim pravcima. Pretpostavljam
da je to bilo tako koliko sam čitao Junga ili ne znam neke čuvene sociologe kao što je Erich Fromm, na primer, ili ako uzmemo, generalno je postojao taj pravac sredinom 20. veka da su se tadašnji i psiholozi i filozofi dosta okretali ka istoku. Koliko je bitno, znači, da se čovek na neki način drži jedne religije specifične, a koliko je duhovnost kao takva per se moguća iako istražuješ druge filozofije i religije? Da, pa ne samo Jung, na primjer, Vladika Nikola je isto jedno vreme dosta onako, da kažem, i čitao i pisao o istočničkim religijama. Vladeta Jerotić isto je voleo da pomenje njih. A htio bih samo, pre nego što ti govorim, da se nadovažem ovo što je Miša rekao, ja sam nekako došao do toga da za uspeh je potrebno da imaš tri V. Vizija, vera, vežba. Prvo moraš nešto da vidiš, je li tako? Znači, ova šolja, čaša je morala da bude zamišljena u nečijem umu. A onda kad vidiš to nešto, da veruješ da je moguće da ostvariš, je li tako? Vama dvojici sa razlogom, baš vama, došla ideja da ovde bude ovaj studio. Morali ste da ga zamislite. Tebi je došla ideja za ono što smo pričali pre početka snimanja, je li tako? E, ali ni ta ideja, ni ta vera nisu dovoljni ako nema vežbe. Ako se ne ustane, je li tako? Ako se nešto ne uradi. Što se tiče religije, pa pazi, to je škakljiva tema i jedno duboko individualno pitanje. Ako mene pitaš lično, u redu je po meni da ti istražuješ i da čitaš što više, tako da se informišeš. E sad, neku razliku je religioznost, neko kaže duhovno, spiritualizam, jel tako, tu sad ima jako puno, jel tako, širine. Ako mene lično pitaš, ja sam se nekako pronašao u pravoslavlju. Nekako čitao sam malo i istočnički, povukle su me. Povukli su mi, jako su onako i zanimljivi, ima dosta logičnih stvari, zaista, ali moj izbor je pravoslavlje. Ali da ne idemo sada u dubinu, ako je okej. Okay. Pošto Vuče, ti si sada na postdiplomskim studijama psihologije, jel tako? I jedna od grana, ili kako je bilo? Ne. Nije psihologija, ja sam na političkim naukama master, politikologija religije. Jesu. Aha, završio si psihologiju. Ja sam psiholog, završio osnovne studije, sad je ovo druga stvar. Nije, master, nije tako, okay. Master, znači radiš politologiju i religiju, zato zapamtio sam religiju. Jesu, i zato me zanima i tvoje mišljenje o ovom pitanju, sad koga smo se dotakli, ovako možda malo. Da, pa ko će se u kojoj veri pronaći, to je stvar individualna, mislim, da, ne treba mi da sudimo, naravno, i ja sam pravoslavac, ovo što reče Duša, mislim da kažemo, ali čitao sam budizam, taoizam, znači znamo o religijama svakojakim, baš, tako, mislim, sve je to okej, ko se u čemu pronađe, mislim, ne treba suditi, svaka vera ima, mislim, ponovno što sam ja čitao, svaka vera ima neki svoj moralni kodeks koji je manje više okej, mislim, mogli bismo diskutovati sad. Da, ali je sličan, možemo da kažemo da su elementi vrlo slični. Pa, relativno, kažem, na tom nekom najuopštenijem nivou je slično. Sad, kad se uđu u dubinu i kad se stvarno poznaju religije, mislim, naravno, ima tu određenih različitosti. Ali, kažem, to malo zavisi od osobe do osobe, kažem, od profila ličnosti, od ovoga onoga, šta će koga privući to. Mislim, sve je okej, kažem, ako to ide na neku stranu pozitivno. Ako vera čini čoveka boljim i tako, mislim, pozitivno. Problem je ako ode u neki ekstremizam, fundamentalizam, nešto da ono će dubija u ime vere ili nešto, mislim, ovako, kažem, to, ako ga poboljšava, mislim, je li? Moram sve, da pogaši nešto. Okay, apsolutno. Da, Miša ima na ruci jedno interesantno tetovažu. Tetovaža koje... A to je znak up. To je belief simbol, veruj u šta god želiš da veruješ. Ali samo znači, veruješ. Dobro, veruje, samo budi čovjek. Polumesec, aha, polumesec. Samo budi čovjek, znači tu su sve religije postojeće. Krst, polumesec. Znači, veruj šta god hoćeš, samo budi čovjek. Da, da. Pa u krajnjoj liniji to je verovatno i to je moja, mislim, ja sad da nekog osudim, ili on ovakav, ja imam prijatelje svih veroispovesti koji su dobri ljudi, a znam opet masu pravoslavaca mojih blisih koji su govna. Tako da, svugde ima i govana, ima i ljudi, ima i ovakvih i onakvih, budi čovek, veruj šta god hoćeš, ja ću te ceniti, poštovati, voleti. Da. Važno je, po meni, ima Oliver Dragović onu lepu pesmu, kaže, veruj u ljubav. A kada pričamo o strahu... Vuče, baš sam bio da kažem. Me goli, čekaj, popit ću voće. Popim, ali ovo, slušaj. Aco, pusti Olivera. Slušaj, zašto sam to rekao? Zato što smo počeli da pričamo o temi strah. Da. I ljudi misle da je antidot, odnosno pandan, strahu hrabrost. A zapravo se kaže da je pandam strahu ljubav. Jeste.
A kada u našem jeziku kažemo ljubav, misli se obično na ljubav, ili tako partnersku ljubav muškarca i žene, međutim, to nije jedina ljubav koja postoji. U ovom konkretnom primeru da je to pandam strahu, je zapravo ta neka univerzalna ljubav. Jel tako, to što je čoveku potrebno da bi prevazišao svoje strahove. Kako ti gledaš na to? Kako ti osjećaš ljubav? Znam da ovu ljubav što se tiče partnerske ljubavi, video sam da zajedno čak radiš videe sa svojom devojkom Michelle, jako ste simpatični zajedno. Mislim da imate jednu jako zdravu, lepu i veselu vezu, koliko sam uspeo to ovako da vidim preko videa. Ali kad pričamo o univerzalnoj ljubavi, da li si je osetio, da li je osjećaš i koliko misliš da ona je važna? Pa da, na nekom najširem nivou moglo bi se govoriti o tim osjećajima ljubavi. To je sad nešto što ljudi često ono govore kao religijsko iskustvo, i to je slično kao neka opšta ljubav prema svemu živom, prema univerzumu, prema Bogu, to je slično. Ima rekao jedan svetac, sad može se Dušan sjetiti, kao i Bog je ljubav, pa ko stoji u ljubavi, stoji u Bogu, i Bog prema njemu stoji. Sad ne mogu sjetiti momentalno sveca, da, ali postoji takva pouka. Tako da, apsolutno, znači nekako što kažemo, sve manje te neke ljubavi na svijetu, jel, mnogo se gleda interes, ono. To apsolutno, postoje, kažem, sad, teško je sad baš da svaki čovjek u svakom momentu kao to voli sve živo, i to su više, da kažemo, tako neka posebna iskustva, da kažemo, religijskog zanosa, da kažemo, i tome slično. Mislim, religijsko iskustvo, što bi se reklo. Meni se tako nešto dešavalo, na primjer, kada sam čitao Vladiku Nikolaja Velimirovića, i to, onaj ohridski prolog, tako zvani, to, da, baš u nekim momentima, kao da osjetim neki, ono, spokoj, da, to kao ljubav, da kažemo, ono, svet je dobar, da kažemo, to je to što bi nešto bilo. Mislim, ja tako shvatam. Sad ta univerzalna ljubav, da, to su ti neki, što kaže, apstraktni koncepti, ono, filozofski, moglo bi se doživljavati ovako, onako, bukvalno zavisi od osobe do osobe, kako bi ko razumeo. Ali eto, kad reče to, mene bi na to vuklo nešto, da kažemo. Ta neka, ono, ljubav prema svetu, jel? Jasno. I na nekom širem nivou prema Bogu. I poverenje, Bogu, pretpostavljam da je to, dobro, sad, da je to, da je to reč koja i Dušanu sad nekako onako zuji u glavi, tako, ili? Ne, bilo mi sjajno to što si povezao strah i ljubav. Baš Vladika Nikole, kog si spomenuo, je napisao, kaže, od čega strah strahuje? Samo od ljubavi. Jako, tako dobra rečenica da mene naježi svaki put. A upravo je Vuk, slažem se s njim, postoji ta neka univerzalna ljubav, i ako idemo tim putem, Bog jeste ta ljubav. E sad, ono što ja volim da kažem jeste, odnosno ne da kažem, nego da probam da živim. Lako je nama ovdje da sedimo da pričamo o tome kako je svet prelep, kako treba da volimo sve žive, razumeš, a da ne pričam s komšijom, ili sa sestrom, ili sa bratom, ili tako. E, ajde mi da tu apstraktnu ljubav mi malo svučemo, povučemo dole, da sedne ona ovdje pored nas u studiju, pa mi ovdje da osjetimo tu ljubav, ili tako, pa da onda prenesemo na svoju decu, na svoje supruge, na svoju devojku, ili tako, na sve ljude oko sebe, ali da je živimo svako sekundno. Ne da pričamo o njoj, lako je pričati, ili tako, nego živeti. Trudi se ti, brate, da svakome poželiš dobar dan, da se nasmeješ svakome, da kad te neko uvredi, da se ugrizeš za jezik, da ne odreaguješ odmah. E, to je nešto po meni što može konkretno da promeni svet. Da. Pa vidi, najveće herojstvo i najveća hrabrost jeste boliti. Tak, bravo. Bravo. Ja to osjetim, recimo, i zato obožavam da idem na treninge kod Miše u gym. Ja osjetim i kod Miše, a naravno prepoznajem to i u sebi. Sva ta deca tamo koja dolaze kod nas na treninge borilačkog sporta, ti mladi ljudi, momci, devojke, jel tako? Ja vidim njega, recimo, kad drži treninge, svake sekunde u odnosu sa tim mladim ljudima i decom čak u krajnjoj liniji, osjetim koliko ga to ispunjava i osjetim da raste i osjetim tu njegovu ljubav, zato što je i sam imam na isti način prema svima tamo. Je tamo. Pa, sve što radiš, ako ne radiš srcem, nećeš biti uspješan. Bićeš uspješan samo ako voliš to što radiš. Iako uložiš ljubav u to što radiš i ljude oko sebe. Iako, ljudi kaže, ljudi ne zaslužuju ljubav. Neke ne zaslužuju, ali zaslužuju da ja smatram da ako ja imam, da treba da je podelim. Ako da time što je podelim, nek od 10 ljudi promenim jednog, ja sam opet napravio veliku stvar. Ja. Znaš, ja imam jednu organizaciju humanitarnu, to jest jedan por koji se napravio, zove se Budi heroj. On jeste napravljen kako bi motivisao, inspirisao ljude da budu heroji u svom okruženju. Znači, javi mi se primjer, žena, treba joj
renoviranje kuće, živi sama, samohrana majka, nema da hrani. Ja preko mojih mreža pozovem ljude da budu heroji da pomogu, ne da daju pare. Već da vidim koliko ću je pomoći, javi se električe, ja ću srediti struju, javi se ovo i doneću, ja imam neka stara vrata da je zamijem. Vidim, mi završimo rekonstruiranje, a to je upravo to. Znači, nije poenta dati, poenta je inspirisati, motivisati ljude kako bi pokrenuo upravo baš tu ljubav da i oni se ne boje da je šire okolo. Ja, to jeste ljubav, ovo o čemu pričaš je ljubav. I pazi, da vam ja kažem iskreno, čim se uđe u ovaj studiju, znači kad sam se rukovao s tobom, kad sam se rukovao s tobom i s tobom, osjeti se to. Ali evo, konkretno da se nadovežem na tebe, pošto si rekao radite iz srca, vi ovo radite iz srca. I ne morate da pričate o tom, ja to osjetim. Da. Zbog toga se osjećam prijatno ovde. Pretpostavljam i Vuk. Mi da ne uživamo u ome i da ne radimo, da radimo zbog para, jer po nevom čemu ne bi ni radili. I zbog toga znam da će ova emisija da bude brutalna. Evo, iskreno ti kažem. Hoće, naravno. Miša, možda da iskoristimo, da pozovemo ljude, gledalci i slušalci na event koji radiš 23. Da, aprila, da, organizaciju koju sam prvenstveno napravio, koja se zove Borba protiv nasilja, gde sam usmeravao negativnu energiju mladih na sport i na ringu umjesto na ulicu. Sad je dobila opet još jedan pravac. Naime, pokrećemo akciju koja se zove, to je pokret koji se zove Žene su zakon. To je pokret koji mi je predložio i s kojim sam napravio zajedno sa mojim prijateljom Radetom Baslom, koji je ministar privrede, i kojima ćemo pomoći svim ženama u svakom smislu kako bi ih osnažili i pomogli da budu najbolje verzije sebe. Specifično ovaj event što pravimo, to će biti u državnom prvenstvu u tajlandskom boksu, a taj večernji profi deo, tu skupljamo pare za pomoć samohranim majkama koje imaju decu sa invaliditetom. Tako da, 23. april, mala sala Spensa, ko želi da dođe, kupi kartu, kupovinom karte, sve te pare se doniraju samohranim majkama koje imaju decu sa invaliditetom. Evo, bravo. Budite heroji na pravi način. Bravo. Sjajno, bravo, majstore, svaka čast. Smo se već dotakli žena. Mislim da nam je na redu, pošto smo pričali o ljubavi, da možda se malo dotaknemo i muško-ženskih odnosa. Kao što sam rekao, Vuče, čini mi se da imaš jednu jako lepu i zdravu vezu. Kako uspevaš prvo u tome, prva stvar? Drugo, šta misliš da su generalno prepreke danas u muško-ženskim odnosima? I eto, na neki način, čini mi se da si ih ti, da ih dosta dobro izbegavaš za sada, da vodiš odlično taj slalom. I da si srećan. Jeste, da, evo, ja sam sa svojom devojkom... Da pozdravimo Mišelu prvo. Da pozdravimo Mišelu, naravno, dok se pare iznistopi u seni, sad opet ono kao na slagalici sve, svugde je sad tako... To vam je kao neki, čekaj, to je vaš neki ono kao moto, jel tako? Ti ispričam priču, pa to je vrlo interesantno, da. Ajde, da čujem. Pa moja devojka se razume dosta u englesku istoriju. I sad postoji moment u dinastiji Tudor gde ovaj Henry VIII, kralj, onaj što je imao đuture žena. Mislim da, sad on nije bio baš neki romantik toliko, ako ćemo realno. Ali dobro, umeo je u početku odnosa, tako da jeste. I on je svojoj kraljici, to je Ani Boleyn, drugoj kraljici, imao ih je više. On je toj svojoj kraljici govorio kao voleću te dok se London ne istopi u Temzi. I onda sam ja to malo izmenio, pa rekao kao dok se Pariz ne istopi u seni. Da. To si izjavio inače, Mišel. Jeste, to sam izjavio Mišel. A šta ste joj kada? Inače, zanimljivo da je ovaj Henry VIII posle Ani Boleyn odsekao glavu u nekom momentu. Nije baš kao... Mislim, bizarno. Da, kao, pa pazi, ti si izjavio ljubav uz upozorenje. Da. Zanimljiva priča. Ti misliš da mi to nećemo provaliti, da ti nisu provalili. Molim te. Voleć da ako nešto zajebeš, ode glava. Da. Šta ste joj kažem? Da, to ljudi misle da smo Mišel i ja bukvalno ono godinama u vezi, ili tako, bukvalno sam, evo, sad je pola godine prošlo skoro, znači, relativno kratko, ali baš smo se pronašli, što kaže ovaj. Sad ovo što si pitao za prepreke, nekako je sve manje danas poverenja među ljudima, to je neki problem, da kažemo da ljudi i kad uđu u vezu nešto su ko zatvoreni, ne mogu da se prepuste, to je malo stvar prepuštanja, poverenja drugoj osobi, tome slično, da bi se uspostavila ta neka bliskost.
ono što je danas često, recimo, to je, ljudi imaju te neki strah od bliskosti, od emocionalnog vezivanja uopšte. I to je zašto ide nekako danas sve više i više neki procenat ljudi ide u pravcu tog nekog, kako je rekao, bezveznog, samo tih takozvanih seks šema, kombinacija i tome slično nekako. Znači, ljudi nekako izbjegavaju što kaže, bukvalno plaše se, da, na nekom nivou, bukvalno se može reći, plaše se bliskosti, plaše se poverenja i to nešto. Ja sam imao situaciju na fakt... Da, ne plaše se ove bliskosti i poverenja, oni se dobro, mogućnosti razočaranja, povrede bola. Na ne, dobro, to je sad nešto što leži dubinski ispod ovoga, da kažemo. Da, na nekom nivou bi bio ovaj strah od uspostavljanja povjerenja i bliskosti. Ispod svega je to strah od povređivanja, strah od mogućnosti da se bude povređen. Ljudi rezonuju otprilike to ako se nekome, kao ako s nekim uspostavim bliskost, ja se prepuštam kao i ranjiv sam onda, jel, kao može me povrediti, tome slično. Onda to izbjegavaju, jel, to su malo onda kao neke maske se igraju to. Čak i kad ulaze ljudi u neke veze, ono, ali kao neće se otvore i tako do kraja. Tako, to je nešto što postoji danas. Ali kažem, na nekom nivou, znači vi da biste stvarno uspostavili bliskost i to, morate negde prihvatiti tu mogućnost da budete povređeni, eventualno. Ali onda okej, okay, znači vi kad, sad kad s nekim ovaj, uspostavite bliskost, vi nekako možete to da psihološki analizirate, da procenjujete kao hoće li me ta osoba povrediti, mislim, da li bi me ona povredila. To, mislim, to sad može malo kad se razume psihologija, mislim, vi možete vremenom kako neku osobu upoznajete više i više, vi možete da procenjujete i da kažete u nekom momentu okej, znači ja sam sad ono, skupio sam dovoljno informacija, što kaže, video sam. A ne misliš da si time što analiziraš i što ulaziš u to sve bliže i bliže zapravo razočarenju? Ako se prepustiš, ja smatram da ne treba da analiziraš ništa. Ako dobro, ali to je sad... Prepustio si se, pusti neka ide. Mislim, naravno, treba da daš sve od sebe da izvučeš maksimum iz toga. Da, najbolje, ali ja mislim da i sa ovo edukacija koja mi dan, baš zato što sam ti rekao, ako ne kažemo svaki detalj, se pogrešno protumači. Okay. Sve što mi izjavimo. Sa ovim ću se složiti delimično, sa ovim kao baš ovaj to, kao prepusti se i ništa, kao ne analiziraj i tako. Mislim, u psihologiji se obično kaže, ono, treba, što kaže, uspostaviti balans razuma i emocija, da kažemo, i racionalnog i emocionalnog. Mislim, ako ljudi uplovljavaju samo s emocijama u nešto bez trunke razuma, tu može dođe na neki drugi sad ekstrem i problematika. Jasno. Da kažemo, jedan ekstrem bi bio to kad neko samo iz interesa i sve ono kao... Možda proceniš osobu koju ćeš se prepustiti. Naravno, to bi bilo sad kao taj previše racionalni ekstrem, ali postoji taj previše emocionalni ekstrem gdje ljudi uplovljavaju nekako to sa tim nekim ekstremnim idealizacijama, romantizacijama, svega i tome slično. Dobro, nećemo sad, pa ne znam. Obećali smo da nećemo. On reče da ga ne provociramo, ne znam, mislim, pa neću ja ovaj. Dobro, što se da kažem, ima to kod nekih ljudi kad odmah kao previše idealizuju to. Znači, neki balans, da kažemo, i intelektualnog dela i emocionalnog, mislim, to je najpoželjnije. Sad, teško je to baš uspostaviti, jel, ravnotežu, ono, jedan kroz jedan, ali to je nešto kao idealno. Ja smatram da u nekoj velikoj sreći balans ne postoji. Da ili ćeš biti se, možeš se prepustiti, ili te, da izvineš usere da budeš srećan, ili te ne usere, jebi ga. Razumeš, ali ako se ne prepustiš, nikad ne možeš biti istinski srećan. Pa da, na nekom nivou, kažem. Znači, ćeš biti na pola. Za uspostavljanje neke baš te najdublje bliskosti, to, mislim, potrebno je prepuštenje. Da. Pogotovo ako srce zaigra u junaka. Nema ti druge, nema tu više racija. Dušane, šta ti kažeš na to? Jako mi se dopada tema koju ste pokrenuli. Pa, znaš kako? Da bi čovjek zavoleo, mora da bude hrabar. Jer samo ako je hrabar, bit će ranjiv. A samo ako je ranjiv, moći će da voli. Ne možeš ti da imaš masku ili pancir, ali tako je, da osjetiš zagrlje ili maženje dodir, nema šanse. I moramo da budemo dovoljno hrabri da spustimo te maske. A znaš šta onda je problem? Problem je što retko ko od nas duboko u sebi prihvata sebe. Onda se ja plašim, ili tako, ako ja nisam prihvatio sebe, kako ćeš ti da me prihvatiš? I onda ja stavljam masku, ili tako, i čim mi se približiš preblizu, toliko da me vidiš u dušu, ja bežim. Jel tako? I tu smo danas negde. Imamo te, kao što je Vuk sjajno rekao, te veze bez obaveza, te kombinacije, jel tako? Da, nažalost, sebi činimo medveđu uslugu, jel tako? Mi patimo. A nadovezao bi se na ovo što je Miša rekao, znaš kako ja to nekako posmatram u ljubavi i vidim da to mnogo pomaže mojim klijentima. Kad mi isto kažu, kao, brate, kako sad ja, kako očekuješ mene da ja stalno budem ono u fazonu, da pazim da li me neko neće prevariti, ako osjećam idem do kraja. Rekao, jel voziš kola? Kaže, da. Rekao, reci mi, kad voziš kola, možeš ti da uživaš u pejzažu dok voziš? Kaže, mogu. Možda slušaš muziku da uživaš u muzici? Mogu.
Rekao, ali ipak si oprezan, ako ovaj zakoči, ti na kočnicu. Kaže, jeste. E, pa tako u ljubavi. Znači, budi ti budan, uživaš ti, ili tako, voziš ti lagano, pustiš muziku, ali sine, kad vidiš da ovaj koče ispred tebe, na kočnicu, ili tako? Okay. Ali ne treba tražiti. Pa, to je nešto drugo. Znači, jedno je biti oprezan, a drugo je kad ti imaš sva ova predznanja, imali smo baš onaj podcast sa ovom, sa Divnom i sa Snežom, pa smo pričali o tome i sad one su toliko opcija crvenih zastavica, znakova, kako vi možete, kako vi možete da uđete u vezu, kako vi možete da uživate u ičemu kad imate toliko zastavica, znakova, blokada, rupa, zaobilaznih, sve poludeo. Da. Majke mi me zbunio, to ti konec sad, znaš ono kad uđe u onu raskrsnicu u PRC, sećaš ono, brate, ono što otvorio hamburgeriju, nikad nije izašao iz njega, to iz toga ne možeš izaći. Apsolutno, da. A to je malo previše opreznosti, je li tako? Ali upravo to što sam ja rekao, sve ovo naše, ako ne pojasnimo u detalj, vodi do toga. Da, ali pazi, to je, ajde da se ponovo vratimo na vožnju. To je, na primjer, ako bi neko bio previše oprezan, tako, ja sednem u kola previše oprezno, i sad pazi, kad voziš kola, ti imaš između svoje trake i trake u suprotnom smeru samo jednu ispregledanu liniju na putu. Znači ništa te ne štiti, ili tako? Realno, svako može, svaka budala može da skrene u tebe te ubije. E sad, ako bih ja bio previše oprezan, ja bih, brate, čim mi neko ide u susret, sklonio bi se u zaostavnu traku. I kad bi stigao na odredište? Nikad. E, zbog toga ja moram da verujem, barem u statistiku, brate, ako nije u šta drugo, opet dolazimo do vere. Ili tako, da vozim, ali sam oprezan, budan, ali uživam. I to je negde taj neki balans, pronaći balans u svemu, mislim, to je ono. Ključna stvar zapravo. Vuče, ti si dosta putovao. Prilično. Putovao si poprilično na raznorazna, veoma egzotična mesta. Dotaći ćemo se malo kasnije putovanja kao teme. Sad bih voleo da se posvetimo temi u kakvom svetu živimo. Mi imamo u poslednje 3 godine, ajde da kažemo, i što se načina života globalno u celom svetu tiče, došlo je do ogromnih tektonskih poremećaja. Imali smo prvo te 2 godine koronu, pa sad imamo ovaj rat u Ukrajini koji sve tišti na ovaj ili na onaj način. I pitanje je šta nam sve predstoji. Kakav je po tebi svet u kome živimo i u kojoj meri si optimističan ili zabrinut za budućnost našeg sveta? Delimično zabrinut, mislim, ajde kad posmatramo događaje, dobro, ovo s koronom je sad i prošlo, mislim da to je malo i ovaj, što kaže, donekle je bilo i objektivno, donekle je bilo i medijski napumpana panika, ali šta ste joj kažem, nisam baš od onih što propovedeo kao bit će apokalipsa, sve ide, klizi svet u propasti, tako mislim, ako malo posmatramo istorijski, u svakom periodu su ljudi malo govorili kao ovo je najgore, kao nema sad, jel tako, mislim, vi kad gledate istorijski, bukvalno imate malo u svakom periodu neke grupice koje su pozivale smak sveta, kao i tako, prizivali, kao sad će biti za 5 godina, jel tako, to je uvek tako, mislim, dobro, ljudi se plaše, kao što kaže, pred nepoznatim, ne zna se tu sad kao počeo rat u Ukrajini, šta će biti dalje, da li će se proširiti negde ovo ono. Mislim, to su negde i opravdani strahovi, kažem. Ja jesam optimista po prirodi, uvek gledam što kaže, da će biti dobro, jeli, na kraju i tako. Tako da kažem, generalno sam optimističan, ali dobro, neki razlozi za zabrinutost postoje, jeli. Ono što je meni, kažem, kad razmatram ovako budućnost, neku sad širu, mislim, dobro, rat u Ukrajini, kažem, uvek, mislim, s vremena na vreme uvek bukne negde rat, onaj. Mi sad ako gledamo statistički, recimo, ovaj period je negde sa najmanje možda ratova u istoriji. Kad pogledamo istorijski, koliko je bilo, nekad je rat maltene bio normalno stanje stvari istorijski u srednjem veku ili tako. Mislim, ali praktično svake 2-3 godine nešto se negde zaradi, pa opet popi tako. Mislim, to se donekle čak i smanjuje ako ćemo gledati statistiku, ratovi tako. Ono što mene negde više brine kao za budućnost, potencijalno do neke 2100-te, 2200-te sad ako bi gledao šire, je ta veštačka inteligencija i to, na primjer, kako će čovečanstvo uspeti da se s tim, što kaže, negde, mislim, nemo kažem izbori, to je s neke strane možda bude veoma pozitivno i veoma da, što kaže, da ono pogura čovečanstvo i naprijed, tako, ali možda bude i veoma opasno, jeli. Ono, ako bi se to negde otrilo kontroli, jeli. Mi sad već imamo tu priču šta će biti ako veštačka inteligencija razvije svoju svest.
ako počne da ovaj funkcioniše, Oni rade na tome. Van. Pa radi, da, kažem, radi se, a veoma je opasno. Kažem, po meni se tu malo žuri negde. Ja ne kažem da ne treba razvijati veštačku inteligenciju, ali ovaj kažem, mislim da se žuri, a ne uzimavši u obzir sve opasnosti, da. A šta mi ideš sad o ovoj političkoj ravnopravnosti? I ovoj novoj sada propagandi 100 polova, muško-žensko ne postoji. Da, to je nešto što se baš zahuktalo u Americi. Ja se toga više bojim od veštačke inteligencije. Uništavanje porodice, uništavanje onih osnovnih zdravih načela, principa, znači institucije kao porodice, uništavanje. To je nešto što je dosta zahuktalo u Americi, u zapadnoj Evropi, da. Kažem ovdje... Prešao i na Evropu, u Engleskoj isto sada, haos. Pa da, kažem, Amerika, haos. Zapadna Evropa, ovdje kod nas začuknemo drvo, još nije toliko ovaj... da, što ga, to malo, nije, još ali nije to došlo, ali... Ali krenuli su imaju Nemačkoj, i vama svude se sad to javlja, sve ta, više, ta, više. Talas toga sudra će vjerovatno... Sudra će doći kod nas. Pa dobro, kažem, da, vidjet ćemo do kog, i tamo, s neke strane javlja se talas toga, s neke strane se javlja i otpor, u normalnijem delu društva, onda kažem. Tako, a vidjet ćemo, sad to je meni teško da prognoziram. Ja mislim da to neće proći ni na zapadu. Da. Ja koliko poznajem situaciju na zapadu, mislim da je taj zapravo otpor prema tome mnogo veći i tek jača. Znaš, ovo je bila neka agenda koja je onako... zahuktala se, krenula je jako, međutim, bila je gurana od nekih, verovatno, zlih sila, da ih tako nazovemo, i taj balans će se, mislim, jako brzo uspostaviti. Fora je delimično, što da kažem, u Americi, što liberalne struje jače drže medije, i onda sad, ako bi se čisto gledalo po medijima, stiče se malo utisak da je to jače nego što jeste ova priča, to ono, zapravo, ali generalno u slojevima društva, mislim, to je ono iznenađenje, recimo, na izborima 2016. gdje su svi bili kao u fazonu pobeđuje Clinton, kaj to kao iz medija, jeli, pošto liberalna propaganda stvori takvu sliku i ono kao Trump, jeli, pobedi, tako. Da. Tako da i ovo, kažem, ja se nadam da će prevagnuti ova normalnija opcija u tom smislu. Da. Dušane, kako ti vidiš svet iz svog ugla? Imaš ovaj, ajde da kažemo, kad smo već hvalili vezu koju ima Vuk, imaš suprugu, dvoje dece, ili tako? Sina, za sad. Imaš jednog sina. Ako Bog da. Srećan si u svom braku. Koliko ima godina? Skladno. 5 godina, puni u junu sada. Sin od 5 godina, supruga. I kako ti vidiš zapravo svet i kakav svet želiš da ostaviš tvom sinu i hvala Bogu da bude još više. Hvala ti na ovom lepoj želji kakav svet hoću da ostavim svom sinu, jer mislim da me to najviše motiviše, iskreno. To je ono moj vetar u leđa. Složio bi se sa Mišom ovdje potpuno, moj strah, to jest delim Mišin strah mnogo više nego od korone ili od ratova, plašim se da nam ne ubiju porodicu, tu osnovnu ćeliju društva, a mislim da su dobrano načeli. I tu, sad, kako se tu boriti, ja ne mogu da budem dovoljno pametan da kažem. Samo kući, samo vaspitanje. Pa ja mislim da. Da, mislim da bi trebalo da se pre svega borimo na individualnom nivou. Da. I ako se skupi dovoljno nas individualac, jel tako, koji će da krenu od svog dvorišta, od svoje kuće, i ako bude bilo potrebe da izađemo, mislim, kad bude do toga došlo, jel tako? Da, jer ovi sad su počeli, znači oni deci u najgorem, najranjivijem delu njihovog odrastanja, oni naturaju tu ideologiju. Tako je. Ej, kao, ti ne možeš da se izjašnjavaš da si muško i žensko dete. Naravno, vidi, ja ne znaš da si crnac, belac, robot ili vanzemaljac kad si mali. On ti kaže, ti si možda žensko. Možda sam i žensko. Da. A možda si astrogender, trans, ja kad sam počeo da čitam onaj spisak, onih, to je strašno. Bizarno. Evo, kada će moja supruga drugarica radi kao profesor biologije u školi u Americi, kaže, imaju devojčicu u razredu koja, tvrdi da se ponaša da je mačka, i ona sam jauče. Da. I ništa ne uče. Da, ona je mačka. I one, ja rekao, pa što je ne pošaljete na dresuru, šta će u školi? Ja bi je poslao na dresuru odmah. Majke mi. Zato, zvala bi ovu za zaštitu životinja, udruženje, rekao imate ovdje jednu mačku s kojom ne mogu ništa. I viš kako bi se promenila? Može. Progovorila bi u momentu. Već oni to, znaš, neki moraš da poštuješ. Znaš, ne želje ti možda, šta da poštujem? Kažem, u moje vreme, kad sam ja bio klinac, nisam imao puberte da imaš, pričali smo već o tom. Znaš, ovo je moj puberte traje, 3 sata.
Moj kevar je rekao, ti imam pubertet, čale me, izlečio odmah. Vidi, nisam pubertet, posle 3 sata imao, nisam ni znao šta je pubertet. Kaka pubertet, stilu, kakvi mač, majke. Dušane, ti vjerojatno ne pristup, nisi pobornik tih vrsta vaspitavanja, ali ja sam siguran da među tvojim gledaocima ima jako puno mladih koji su budući roditelji, ima jako puno mladih roditelja. Šta ih savjetuješ po tom pitanju? Kada su deca u pitanju ili kada je brak u pitanju? Kada su deca u pitanju. Pa znaš kako, ne znam ko je to rekao. Odnosno i kada je brak u pitanju u krajnjoj liniji, jer to ide jedno sa drugim, jer pričamo zapravo o porodičnim vrednostima sad. Sad sam zaboravio ko je to tačno rekao, kao ali najbolji poklon koji otac može da poklone svojoj deci jeste da voli njihovu majku. I mislim da od toga treba da krenemo. Znači da opet pričamo o toj ljubavi, ili tako, koja je na delima. Ja ako budem voleo moju suprugu, ako moj sin bude ili sutra ako Bog da i ćerka, ako budu gledali mene kako se ponašam prema svojoj supruzi, jel tako, oni imaju taj model o kome je pričao Vuk, jel tako, taj model sa kojim odrastaju i onda će imati mnogo više šanse u ovom, nažalost, sve luđim i luđim svetu. Evo, grizem se za jezik da ne kažem nešto jače od toga, da budu normalni ljudi. Jer mislim da je danas najteže biti normalni. Kad mi neko kaže da sam normalan, ja smatram to je kompliment nad komplimentima, bukvalno. Jer te izgubljene vrijednosti, ti ideali koji se prosipaju svuda, mislim da nas polako ubijaju. Tako da to bih posavjetovao i naravno, mislim, jedno prema drugom da budu iskreni. Ta iskrenost je nevjerojatno bitna, ili tako? Ključ za sve. Ključ, mislim, bez poverenja kao vezivnog elementa veza nije moguća. I naravno, ako pričamo, ajde, o izboru partnera, postoje dva O koja su jako opasna za početak svake veze, to su osjećanje i očekivanje. E sad, ta očekivanja možda na prvom mjestu, kakve ja očekivanje imam od svog supružnika, odnosno dečka ili devojke. I tu ljudi greše. Misle da je veze ili brak 50-50. Ne, brate, brak je 100-100. Ja dajem 100, ona daje 100. Razvod je 50-50, a brak je 100-100. Znači, daš sve. I brak je s te strane, slobodno možemo da kažemo, podvig. Znaš, a mi mislimo, nažalost, u današnje vrijeme se i to plasira kao neka vrednost. U braku sam dok mi je lepo, znaš, dok osjećam leptiriće, dok osjećam osjećanje. Ne, brate, nema šanse, ti kogodi. I dobro je zlo. Koliko si ti u braku, brate? 12 godina. 12 godina, pa ti znaš mnogo bolje od mene, brate. Znači, moraš da dođeš kući kad ti se ne dolazi kući, brate, razumeš? Moraš da je voliš i kad ti se ne voli. Kad ne osjećaš to voli je. To je sjajna u knjizi Stevena Covey-a, mislim, 7 navika izuzetno uspješnih ljudi. Kaže, došao klijent kod psihoterapeuta i kaže, doktore, imam problem. Kaže, koji problem? Pa kaže, ne volim svoju ženu. Kako ne voliš? Kaže, ne volim. Kaže, jednostavno ne osjećam ništa. Šta da radim? Kaže, pa voli je. Pa doktore, sam ti rekao da ne volim, šta da radim? Voli je. Kaže, budi uz nju. Pomaži joj, slušaj, trudi se oko nje i osjećanje će se vratiti. E, mislim da malo više treba da idemo na tu stranu, jer nekada su se stvari popravljale, danas se samo bacaju. Koristimo se kao flaše soka. Popijem, ispijem kad sam žedan, bacim, idem dalje. Mogu da kupim novu flašicu na svakom kiosku. Pa si ne možeš da gledaš čovjeka kao flašu soka, to je živa duša, bre. E, to je to što mislim da danas fali mladima, jer je sve swipe, znaš, kao na TikToku, kao na... I fali nam, upravo što si sad rekao, da ljudi to čuju. Da. Ne, viš ti, Instagram, društvene mreže, Facebook. Svi imaju savršene veze, svi putuju, ceo svijet obilaze, sad su ono, svi izgledaju fantastično. Ti gledaš drugi gledaj, mudno pogledaš kod sebe, ti ono, danas se dva put posjećao sa ženom, tako vidiš joj ono odrpana, ostane ulicu, ono, u ono raštupana, dve šminke, a vidiš ova se probudi, ono tako, kao nogama mazi, gleda, razumeš, ono moži, nije, vidi ovo što ima to, vidi ja, kući što imam, razumeš? I naravno, razumeš, ode glava. Tako je. Ćao, ti možeš da prihvatiš da i oni, razumeš, se pre nego što snime taj klip i to slika i oni se prvo srede. Tako je. Oni izgledaju tako isto pre nego što snime taj klip, to možeš da shvatiš, razumeš. Upravo što kažem, moramo se detaljno da objasnimo ljudima, razumeš. Da, pa ja sam skoro stavio na priču fora što mi je Instagram bolji, to mi je život gori. Da. I stoji kao jabuka, razumeš, pred ogledalom ta polovina jabuka je lepa, crvena, rumena, a iza je trula. Da. Znaš, ali to se ne vidi. Bukvalno. Ovo se vidi, bre. A mi sudimo na osnovu onoga što se vidi. Bukvalno. Ja da čekam da ga se rešim. Da. Ja ću bukvalno. Ja ću sam u životu, kad ne budem morao da imam Instagram, niti Facebook, niti bilo šta drugo. Znači, meni već dovoljno pomaže sad, recimo, da stavljam samo stvari koje su vezane ovako za nešto što je ipak na neki način posao. Znači, podcast,
tako te moje delfinske terapije i to. Prestao sam da stavljam bilo kakve stvari koje su nešto pretrano lične. I mnogo mi je lakše tako. A dobro, ja moram, šta sad imaju ja ljudi puno da znaju? Klinaca koji gledaju, koji mi ja da služim kao neki primjer, ja moram, ja imam obavezu prema njima. Razumiješ, da ih vodim kroz to, da im dajem stalno dobre primere. Dobro, ti Instagram više definitivno koristiš nego ja, znaš, ja to više onako, ajde čisto da imam, a dovoljno vremena potrošim na tako gledanje šta smo na YouTube-u uradili, postavljanje tu tih kratkih videa svega i na TikToku koju smo otvorili za Radin Ronin kako bi naravno gurali kroz to i naš YouTube kanal i podcast. Onaj da. TikTok je možda najgluplja mreža, verovatno. Pa, ako bismo upoređivali. Da, verovatno, ali znaš u čemu je fora? Što su oni sa tim sistemom koji su napravili džumbu s ovim drugima. Da. I svi su počeli da ih imitiraju. A sad je YouTube počeo se bore. Mnogo. Tačno, da, YouTube shortseve, ovi ne znam, Instagram, kako se zovu. Reelsove, pa da. I skontali su da su ovi u stvari napravili model koji je ljudima najprivlačniji. A slažem se da je najglupaviji i zapravo samoga... Model TikToka je bukvalno malte štetan za pažnju kod ljudi, mislim, zato što je sve... Sve nešto 5 sekundi gledaju ovo, ono, da. I tu sam isto imao ogromnu sreću, kada smo napravili taj TikTok, pa ja kao, ajde, sad ću ja da stavim svaki dan jedan ili dva videa nekog od naših gostiju. Onda sam se ja jedno vreme zapalio, pa gledam ono što drugi stavljaju, pa sam krenuo to da scrollujem i ti tu sad... Ubiješ sat, dva, tri, nema kraja, ti to nisi uopšte provalio. Hvala dragom Bogu, nisam ja neki bog zna kakav karakter, ali hvala Bogu, meni se jako brzo dosadilo. Dobro. Jednostavno mi je dosadilo. Ja ne uđem na TikTok. I uopšte me to ne zanima, stavim svaki dan nešto što će promovisati naš podcast. Shvatio sam to onako kao poluposao. I ovo stvarno drugo ni ne gledam, jer jednostavno počelo da gubi potpuno smisao. I odlučio sam i... Znaš šta je zanimljivo bilo? To sam baš i sa Mišom pričao. Ti kad uđeš u taj fazon tog scrollovanja, ti više ni ne možeš da uzmeš knjigu da čitaš. Nema šanse. Nemaš, da se fokusiraš. Ti ne možeš da se fokusiraš. Razbija ti pažnju, ti si navikao svoj mozak na neko mnogo brže primanje informacija, koje je čisto vizualno, gde ti ne moraš da koristiš svoju vizualizaciju. Tako da sam to batalio i vratio sam se čitanju pun gas i jako mi to prija. Bravo. Svakako. Bravo, baš. I to bih preporučio svima. I smatram da zapravo mladi treba da shvate da čitanje knjiga će im doneti i terapeutsko dejstvo na neki način. Kao pandam, opet da kažem, tom toj brzini koju daje internet. A ovo ih uvodi u 100% anksioznost. Uvodi ih anksioznost, uvodi ih, možda čak i neke i u depresiju, i ko zna šta. Kako koga jeste. Kako koga radi. Vuče, puno si putovao i u emisijama u kojima si gostovao, dosta smo čuli o tvojim putovanjima, na neka zanimljiva mesta koja su te privlačila. Čuo sam recimo priču o Nepalu, priču o Panami, priču o Belorusiji. Gde si sve putovao? Šta te vuče da putuješ? Zašto misliš da je pravi način da se upozna svet i da upoznaš samog sebe kroz putovanja na način na koji ti to radiš? Dobro, sad ćemo, ovo je više pitanja, pa idemo kao sistematično. Da. Šta se te ja kažem? Proputovao sam 50-ak država, ne znam tačan broj, nešto uvek izgubim neku kada brojim. Ali tako, uglavnom, skoro sve evropske, a ovamo van Evrope sam bio, Panama, Kostarika, ovamo Jordan, Izrael, Nepal, Malezija, Singapur, Indonezija. Da li sam opet nešto, Tunis sam bio jedno tako, no ja nešto sam sigurno i propustio, nije bitno, ali pojenta ja sam proputovao dosta, da. Sad ne znam, vi ćete pričati šta vam je najzanimljivije od tih destinacija da vam pričam i tako. Ali sad... Meni je Nepal užasno zanimljiva destinacija, o tome sam već pričao, ali nije na odmet da pričamo. Pa neće svi ljudi svaki intervju gledati, tako da može, naravno. Što da ne. Šta ste ja kažem, prvo ovako malo kako mi se razvila ljubav prema putovanju, znači ja sam išao s roditeljima kad sam mali bio. Prvo neko to dalje putovanje, mislim, ajde, sad to i nije toliko daleko kad se uporedi s ovim, ali išli smo u Monako tamo,
kuma od moje majke tamo radi za Ceptera i tako, kao bogata, i to tamo živi u Monaku, i ovaj, to, jes, i ovaj, i to smo išli, ja sam imao možda 10 godina, i sjećam se to, da, tad mi je, to mi je bilo baš neko oduševljenje, ovaj, meni Čale to kaže, ovaj, kao, kako si srećan bio tada, kao, kad smo te vodili, to kaže, nikad te nisam, kao, pa nisi video, ni ti lud, kao, čuj, bio taj... srećan, uvolite Karlu. Nije čak samo Monte Carlo, ne, da, da, nije čak, mislim, nikad se ja nisam oduševljavao toliko to, ne znam, autima ili tim nekim čudima, ovaj, nego šta se nema kažem, nego samo to neki taj čin nekog menjanja tih, ono, pejzaža, mesta, ovoga, onoga, ovaj, koliko to meni bilo, ovaj, da, i tad sam nekako rekao, kao, eto, cilj mi je da proputujem sve nezavisne države na svetu, to mi se tad kao neka ideja razvila, kad sam imao 10 godina, recimo, i eto, nešto sam kao i uradio, po Ujedinjenim nacijama 193 su nezavisne države, ovaj, ja sam obišao, eto, tako, možda 49, taj, lupić, a tako, znači, nešto, kao, neku četvrtinu, tako sam nešto prešao, pa eto, idemo. Znači, Kosovo, ti, Kosovo ti nije u planu. Pa, kažem, ako Vučić nekad ne izda pa ih prizna, to ćemo vidjeti. Onda moraš i na Kosovo, ali, ajde. Kao, pa ne znam, mislim, ono, a šalim se, ja, to, šalim ja, se. Ja ih neću priznati nikada sad, eto. Tako to je, jest. Tako to je, ovaj, šalim se, počeo si, znači, sa Monakom, a na neki način, eto, se nastavilo sa Nepalom, jednom od možda najsiromašnijih, ali i nevjerovatno zanimljivih zemalja na krovu sveta. Da, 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 pa ovaj, znači tu sad ima malo priče između neke, znači dobro, s roditeljima sam uglavnom u Evropu putao posle te 10. godine, pa na ovamo. Ovaj, sad Nepal je bio baš da neka promjena, ja nisam do tad išao tako da kažem van Evrope i tako nešto baš, baš daleko. To mi je bio neki period života gdje sam kao bio malo nešto neraspoložen, ovo ono, iz raznih razloga, aj sad da ne pričam ja svoju životnu priču ovdje, ali tako kao malo neki lošiji period. Možeš slobodno, zašto je bio lošiji ovaj period života? Ipak si ti psiholog i pričali smo toliko o osjećanjima drugih, pa što ne bi spomenuli u par rečenica i taj loš period koji te povukao na Nepal, zašto da ne? Ukratko mogu, ali neću dubinski. Ajde. Ajde, nije sve za, ovaj, da pričam tamo hiljadama ljudi. Šta nije, ali za okay, hiljadama pa ljudi? Dobro, znači, eto, prvo malo oko fakulteta, znači ja sam to nekako studirao već nekako kako je došlo pri kraj, nekako počelo da me smare, tako, bukvalno, nekako zadnjih par ispita na fakultetu su ono ko najteži, bukvalno. Nekako mi baš ono bilo ovaj mrsko što kaže, da nekako to, da se natiram, da naučim, da završim to još malo. Bukvalno nekako malo se počela ako smarati ta psihologija. Tako. Ali baš kad sam došao pred kraj, nekako se to tako pogodilo 4. godina. Ta faksa, onda još bilo tu nešto oko nekih devojaka, neke priče, ovo ono, opet nećemo u detalje ići, kao dobro, nije bitno šta tačno i kako, ali dobro, da, bilo i toga, nečega i tako, onda se tu nešto, skupilo se tako više nekih stvari, ovaj, da, i ovaj, i tako sam nekako, tu sam baš bio u nekom tom, nekom anksiozno depresivnom periodu života, ne znam nija kako da ga objasnim, još sam počeo loše spavati, tako, ovo ono, sam nešto bio ko rastrojen, ko tako, i onda mi je tu nešto došlo, rekao, mogao bih, kao nešto veliko, nešto da uradim kao da se trgnem, to što kaže iz tog nekog stanja loše, kao neka promjena, neka avantura, nešto, to mi slično je bilo tako. I sad tu sam razmatrao to kao neko putovanje, razmatrao neke države, sad kako se tačno došlo do Nepala, ne sjećam se nije, sjećam se imao sam 100 nekih destinacija, ono, u opticaju, jel? Ali eto, nekako izabrah Nepal i mogu reći da mi je pozitivno utjecalo ta promjena, sad kad bih ono tumačio, jeste me podiglo, zaista, dalo mi je neku novu, da kažemo, snagu i motivaciju u životu, svakako, da. Bravo. E sad mogao bih vam pričati malo. Pričaj nam naravno zašto i kako i šta misliš da je zapravo u tom putovanju uticalo najviše na tebe, odnosno da te najviše impresioniralo? Ono što mi je bilo recimo zanimljivo, da sada počnemo od ovoga, ja sam imao neku potpuno drukčiju predstavu Nepala nego što ono tamo, znači prije nego što sam otišao. Jer zapravo nisam, da, ja se razumijem u nekoj meri u geografiju, ali recimo to nisam znao, to kulturološki, da su oni to drukčije malo. Ja sam to zamišljao slično Tibetu, kao neki budizam i nešto onako mirno, kao idu ljudi da meditiraju i tako. Međutim, kulturološki Nepal je mnogo slični Indiji zapravo. To su isto ti, da kažemo, hindusi, 80% su hinduističke religije, 20% je samo budizam. Znači, to malo budizma je došlo sa Tibeta i sad oni imaju hramo i tako, ali narod je više hinduistički. I to je ta neka atmosfera, da kažemo, slična Indiji, malo umerenija, ali slična tome, u smislu ekstremno haotična, dinamična. Ja mislim da u tom nekom okruženju čovjek maltene ovaj, ono, teško može da bude depresivan. U smislu koliko, ovaj, koliko da, sve ta, ono, kako bi rekao, šarenilo svega, ovaj, to, stimulusa svih mogućih, ovaj, koliko podiže i tako. Znači, bukvalno, od momenta, ono, kad iskoračite ujutru na ulicu, pa dok se vratite, ovaj, to je toliko utisaka, toliko svega, da, ovaj, bukvalno, da, ono,
nevratno. Ja mislim, ako je neko depresivan, ono da bukvalno može ono terapijski da se preporuči odlazak u Indiju ili na Nepal, mislim, bukvalno kažem, u tom smislu. Drugčiji su dosta ljudi psihološki, ovo je sad kad se upoređuju u odnosu na nas, Evropljani generalno, i sad opet mi obično nešto ne volimo da svrstavamo sebe u te Evropljane, ali generalno onako, u nekom smislu psihološkom, da, sličniji smo mnogo njima nego ovamo nečemu drugom. U smislu, znači, ovdje kod nas, da kažemo, u ovoj zapadnoj civilizaciji postoji ta neka psihološka distanca između ljudi i tome slično. I sad, u čemu se tu ogleda? Naprimjer, vi sad ovdje, ne znam, u Novom Sadu idete ulicom, znači, neće vam ljudi onako bez veze prilaziti nešto da ćaskaju, da pričaju tako, mislim, ako vas neko nešto i pita, to je ono izokola, jeli, tako, tome slično. Postoji taj neki kao lični prostor i tome slično između ljudi. Dok je ovdje to na Nepalu mnogo sve spontanije i direktnije. Znači, ja sam imao situaciju gdje idem ulicom i bukvalno mi neki čovjek priđe i zagrli me. Čovjek priđe i zagrli me čisto onako, bez nekog. Ja sam tu malo, i sad koliko je to iz naše perspektive kad se gleda, ja sam u početku bukvalno imao maltene neku frku od tako nekih situacija gdje ono računa da li me nećeš kao šta hoće, kao bukvalno u startu je neka kao strepnja, ono, da li neće me nešto da me opljačka ili nešto, ali ne, ljudi su tamo dobri zapravo, nema tu nekog ozbiljnijeg kriminala, ima u nekoj meri, ali nije nešto, mislim, ono, mirno je da kažemo i tako, ali da kažemo, i onako neki čovjek priđe, počne pričati neku svoju priču, pita mene nešto i tako, onako neverovatno druželjubivi komunikativan svijet i tako nekako otvoren, da kažem o tome slično. To je onako bilo baš na nekom nivou u početku, kako čovjek nije naviknut i tako, ja tamo kako sam tek došao i tako, bilo mi je to čudno i s neke strane mi je bilo onako malo teško da se privikne, bilo mi negdje bukvalno malo ko psihički iscrpljujuće to sad od jutra do mraka s nekim ljudima to pričati tako. Al vremenom postane onako baš da kažemo i uzbudljivo nekako kad se navikne čovjek. A koliko dugo si bio? Bio sam 12, neki dal 12-13 dana u Katmandu, u tom glavnom gradu. Da, kaži mi, tako. To nisi nigdje pričao, šta si tamo jeo, gdje si spavao, jesi ti to nešto kao... Imao sam, pa dobro, da, to sad nisu neke... Turistički si nešto neke, otišao ili kao? Nisu neke ekstremno interesantne priče, ali da, imao sam neki porodični hotel tu, mislim, porodica neka drži, taj je neki kao političar, taj što je držao, pa sam pričao malo sa njim, tamo je o politici na Nepalu, tako, šta htio kažem, što se tiče hrane, hrana je onako, pa ne znam, možda slična Indiji, sad nisam bio u Indiji, ali tako, začinjeno je u nekoj meri, šta znam. Sad ne mogu kažem da sam bio nešto fasciniran, nije bilo nešto sad specijalno posebno u kontekstu te hrane. Sad ja sam jednom sam jeo neku piletinu onako, što imala neki čudan ukus, bukvalno sam spitao da li je piletina ili su mi nešto kao ovaj... Ko zna šta si ti tu pojel? Ko zna kao šta... Jeste. Ima živuljki. Ko zna šta li je, za koje da, kažu da, možda su da su nešto, da, piletine. Poturili kao piletinu, recimo tako nešto, da. Ali da, eto. Dušane, kakav si ti sa putovanjima, gde voliš da putuješ, gde si putovao i koliko te putovanja ispunjavaju? Pa moram da priznam da bih volio da stignem Vuka što se tiče zemalja koje je pogledao i gde je bio. I volio bih da ga pitam poslije šta mi savjetuje, gde bih mogao onako... Egzotično, ali sa porodicom, sa sinom koji ima oko 5 godina, da ne bude nešto baš onako intenzivno. Pričat ćemo poslije. Ni žabe da jede. Da, ne, da, bar, bukvalno. Pa, mislim da su putovanja jako značajna za razvoj svoje duše, tvoje duše, ali tako. Zašto? Zato što pre svega izmjestiš se iz neke svoje svakodnevne rutine. Onda, jako su opasna za predrasude. Ti kada odeš negde preko, ti razbiješ predrasude i shvatiš ono što je Miša rekao, svi su ljudi. Malo drugačije, ali ljudi, je li tako? I onda naučiš drugačije da posmatraš sve ljude oko sebe, pa i samoga sebe. Zato mislim da su putovanja jako, jako značajna. Meni je život promenjalo jedno putovanje koje geografski nije mnogo daleko od naše Srbijice. I to je jedna posebna republika. Republika u koju ne možeš svako da uđe. Zove se Sveta Gora. Mora da si ima posebna dozvola i to je republika bez žena, je li tako? Monaška republika. To putovanje mi je promijenilo život. Ja sam shvatio da zapravo ono što mi mislimo da je smirenje nije to što je smirenje. Smirenje nije kada se mi, ne znam, nakljukamo svakojakih lekova. Smirenje nije ovo što mislimo da jeste. Smirenje je zapravo utišavanje ega. E, tamo sam iz prvog lica vidio kako živimo nas i koliko je to zapravo njihov ego utišan i koliko su oni smireni. Nikad ne zaboraviti jednu scenu u Kareji, glavnom gradu, bila je jedno plus 50 sigurno. I mi smo išli u neke grupe, jel tako, svi smo mi svetovni ljudi, jel tako, i drugačije posmatramo svet. Nikad ne zaboraviti jednog monaha koji je sedeo na plus 50 na nekom kamenom zidiću i koji je pleo branicu, koji je fizički bio tu, a njegov duh je bio ko zna gde.
totalno miran, nesvestan tih muva koje su letele, koje su nas toliko smarale u ništa. E ja sam tad skapirao šta znači mir i smirenje. I bukvalno samo da je taj izolovani deo tog putovanja bio, mene bi promenio život. A kamoli da pričamo o nekim drugim stvarima koje sam doživio tamo. Ne znam, je li imao smisla? Ima apsolutno smisla. Ja sam, nisam bio nikada na Svetoj gori, ali apsolutno na mojoj listi. I kao što sam rekao, iako nisam neko ko praktikuje pravoslavlje na način na koji se to možda od čoveka očekuje, znači da ide redovno u crkvu, da posti, da tako dalje i tako dalje. Bio sam, na primjer, na Ostrogu i osetio sam neku nevjerovatnu energiju na tom mestu. Iako kao što sam rekao, nisam otišao tamo ni da se molim, ni da ispratim na neki način bilo koji ritual koji se tu očekuje. Ušao sam naravno u pećinu da se poklonim oštima Svetog Vasilija, ali osjećaj koji sam tamo imao u svom telu, a da opet moram da napomenem da nisam žudeo za tim i da sam isprogramirao unapred da ću ja imati taj osjećaj, nego se on desio tamo gore, ima ona jedna terasa s koje se pruža onaj pogled prema dolini ispred Ostroškog manastira. Osjetio sam nevjerovatan mir i osjetio sam nevjerovatnu povezanost sa mojim pokojnim ocem, sa kojim inače imam neverovatnu povezanost i evo 30 godina od kad nas je on napustio, ne postoji dan da ga se ne setim i da njegov duh ne utiče na moj život, a tamo je to bilo još 10-struko jače. Kako to objašnjaš? Pa ja sam razmišljao, znaš, o tome zašto je to tako. Da li se tu možda skupila ta neka silna energija svih ljudi koji su u proteklih par stotina godina prošli tamo, svih tih vernika koji su tu došli čiste duše, ili je to zapravo mesto koje nije slučajno izabrano da bude svetilište na neki način. To su misli koje sam imao, to naravno ne znači da ja smatram da su to zaključci ili teze da je to tako zbog toga. To su samo neke moje misli. Verovatno je moj osjećaj bio tako dubok zbog nekog mnogo dubljeg razloga, zbog nečega što ni sam ne mogu da shvatim, što ne mogu da osetim, da opipam, da razumem, nešto što je na nekom mnogo višem metafizičkom nivou. Tako sam to doživio. Idemo da iskomentarišem i da pojasnim koji je moj razlog zašto sam ja se udaljio od svega toga, od cijele te institucije. Mi smo odrastali 90-ih i sad dosta ljudi bliskih meni su bili ljudi iz nekog podzemlja. I svi su oni bili neki ultra veliki vernici. I to je meni bilo najveće neko licemerstvo koje sam video. Znači, svi ljudi koji su najviše pričali o crkvi, koji se najviše molili, koji su najviše postavili, su bili najveći grešnici. I onda mi je to onda rekao, što ja ovako ne bih mogao nikada živim. Znači, ja ako radim, ja sam svestan da sam zgrešio to i to. I svestan sam da neke moje grehe što sam uradio u životu mi ne može niko oprostiti. Da samo ja sebi moram da oprostim, ja moram da živim s tim. A da idem negde, znači, i da nekom propovedam, a sam sam grešnik u dosta nekih stvari, mi je apsolutno ludilo mozga. I onda sam rekao, ok, živjet ću svoj život, tudi ću se da izvučem najviše iz njega. Ako ja sam grešio, ja ću da svoje grehe okajem time što ću činiti dobro u ovom životu i što ću se baviti humanitarnim radom, što ću raditi neke druge stvari. Ali neću nastaviti da živim kako sam živeo, a moleći se kao, znaš, neko će mi gore oprostiti, neće ti niko oprostiti, ti moraš sam sebi da oprostiš. I to je nešto sad, to je nešto što me, a energetski, ja imam mnogo jako energiju i mnogo sam povezan svi. Ja, primjer, moju pokojnu majku sam najviše puta sanjao i sve moje pokojne, pokojnog brata i sve koji su mi otišli, ja njih redovno sanjam i sanjam i sve na istom mestu, sve na istom mostu i imam na istom i slične razgovore imam sa njima i imam to često. Tako da ja u duhovnost verujem. Znači, ja verujem da postoji nešto. Ja nisam ateista. Ali u instituciju kao crkvi i sve što se oko nje stvorilo, ja mislim da ima tu sad više negative
od toga i više zla se nekog uradilo u svijetu kroz to naše novo opravdanje vere i religije, da jednostavno ne želim da budem deo toga. Miša ima generalno, ja mislim, jedan izvini problem što je previše čovjek veruje u sebe, znaš, i onda on misli da ti misliš, znaš, ono, nije to previše, previše. Sve možeš i moraš zapravo do, sam. Ne, vidi, to, to. Nemaš taj fazon da kažeš ko ja, pa ajde, ovaj, nek, ono, nek malo se nešto namesti samo od sebe. Ne mogu, brate, da sedim sa... Znam da ne možeš. Ne mogu da sedim sa lupom, sa četiri čovjeka, i dvojicu znam da su bili neki narkodileri i da rade ne znam šta, i oni mi pričaju o tome kako su sad iz posta, bili su u nekom dugom postu i sve. I ih povedam sam kaže, Lavo, vi niste postili, vi ste bili na dijeti. Evo, to što ti pričaju, to je dijeta, to nije post. Rekao, i sa posta se ne ide u bordel. Lavo. Dobro, to je sve jasno, ali sad malo se ovdje samo kažem, ovaj argument to ima kriminalaca koji su religijani, to mi je slično ono kad ljudi kažu, ne znam, ima sveštenika koji voze besna kola ili tako nešto. Mislim, postoji neka razlika, kako bi rekao, između ljudi u crkvi i vere kao takve. Mislim, to što recimo sveštenik, ne znam, je neskroman i nešto materijalista i ovakav i onakav, neki, mislim, neki procenat sveštenika, naravno, ima super sveštenika. Ali to što neki procenat sveštenika takav, mislim, to govori o njima kao ljudima. Mislim, kako bi rekao, nigde ni samo hrišćanstvo ne uči da su sveštenici bezgrešni ili tako nešto. Mislim, i sam sveštenik ovaj može da zgreši ili tako nešto. Ali to po meni, mislim, to nije neki argument sad nešto za odvajanje od vere ili tako nešto. Mislim, to što je neki sveštenik grešan govori o njemu kao čoveku, mislim, koji je, jeli, grešan i može pogrešiti. Ali ja se nisam odvojio vere, ja se odvojio crkve. Ja se nisam odvojio od vere. Crkva je institucija. Znaš, crkva je institucija. Ja se nisam od vere odvojio. Sa velikim C i sa malim C. Znaš, ja sam kršteni pravoslavac. Ja poštojem moju religiju i moju veru, ali crkvu, kao crkvu, vidio sam previše loših stvari koje su me odgurnule. I to su moji lični razlozi. Da. Za koje ja uvijek imam argument i imam obrazloženje. Ja slušam sve ljude, ja prihvatam da svako ima svoje viđenje, svako ima svoj stav, svako ima svoje iskustvo, nikog ne pokušavam da ubedim u suprotno. Nikada, niti ću ikada pokušati da ubedim u suprotno. Ja samo predstavljam moj lični stav. Dobro, to je okej, okay. Ovo bi se sad moglo diskutovati. Ja sam upoznavao i sveštenika, kažem, mislim, odličnih ljudi i tome slično. Također, mislim, ovo, ne znam, kažem, pripadnost crkvi, gledajući po tome ko je sve u crkvi. Mislim, to što su kriminalci neki u crkvi, to može psihološki ekstremno lako da se objašnjava u kontekstu griže savjesti, umirenja savjesti, to nije nešto specijalno. Ali ne znam, kažem, ja lično ne bi, kažem, to da biram pripadnost crkvi, ne, mislim, ne bi gledao sad koji je tamo neki čovjek u crkvi, pa da mi to, ovaj, što kaže, bude presudno, da. Vidi, poštovim kriminalce koji su napustili sve, zamonašili se i promenili svoj život. E, to poštovim. Dobro. Ne. Znači, ostavio si sve oni za sebe, završio s tim životom, posvetio si život Bogu, otišao si u neki manastir i živiš tako po tom kodetu. To poštovim. Pa dobro, to je ono pokajanje, da sve... To poštovim. Ali ne, kažem, to što ima kriminalaca, što su religiozni, mislim, ne govori nešto ni kontra same crkve. Mislim, crkva neće sad odbiti nekoga ako on hoće da posti, da ide u crkvu ili tome slično, mislim. Da. To, pa ne, ali... govorim, ali ti najviše ovaj, vrše, prave propagandu, ti ljudi, takvi ljudi. Ti pogledaš kod njega, svaki od njih ima 63 brojanice, 32 krsta i pored čega god prođe, oni se prekrste. I mene maj sramota me da se prekrstim, ja i kad dobijem potrebu, sve kad vidim ko se krsti, ja kodreći s ovim da se krstim, nisam na ovom mjestu, ti normalno. Ne znam, stavio isti ko što njim. Onaj gore će, ajde, ti si s njim tu zajedno, je pali, razumiješ. Apropo monaha, imam jednu priču, imao sam jednog drugara, Slovenca, Toma Vetra smo ga zvali, on je ovaj, to recimo neka 94. bio je fotograf, vrhunski, mlad je momak, on tad bio, svi smo tad bili mladi, i čovjek je putovao na Tibet. I probao je 3 mjeseca na Tibetu, fotografišući te sve monahe po raznoraznim tim njihovim svetilištima i manastirima. I ja ga pritam tako da mi priča malo neke priče odande. I on kaže, trajala je ta neka meditacija, ritual, čitav dan i tu. I on je to pratio s njima, malo meditirao, malo fotografisao. I kaže, vidiš, uveče oni se nešto uzmuvali. Raduju se, pa se gurkaju, pa to je sad taj neki period kad imaju neko svoje slobodno vreme. A šta se desilo? Neko je nabavio videokasetu Rambo 2, film izašao, i oni se raduju što će da puste videokasetu da gledaju Rambo 2, razumeš, film, budistički monasi. Tako da... Evo, nije gre gledati film. Pa, dobro. Znaš. Mislim...
Znaš, to je sad... Da su i Pornić uzeli da gledaju, ne bi im zamerio. A ne Rambo 2, evo, te razumem. Da, što bi im zamerio. Ne, ne, mislim da kapirate što pričam. Mislim, ja sam tu iz nekih mjesta, bio sam stan u tom nekom eksternom okruženju. Ekstremno nekih loših ljudi koji su kroz to su uvek i ovi su propagirali ne znam šta i onda mi se smučilo sve majke. Da. A kako ti gledaš na to kao neko ko je doko religiozan i u pravoslovu pa sebi, sad ti neko kaže eno pop vozi Audi, na primjer. Da li te to tangira na neki način? Znaš kako, svako od nas ima svoj život i pravo da ga žive onako kako misli da treba. Moj čale zna da kaže svako ima pravo da se kreće i bude kreten. Meni je to bilo zanimljivo. Znaš kako, baš moj pokojni deka, znači očev, otac, je komunističko dete bio. I kaže, on je prestao da veruje u Boga kada je video sveštenika da se ponaša nedolično na nekom veselju, nije bitno. Ni moj otac nije odrastao tako. I upravo je to meni bio najveći neki argument za postojanje Boga. Ispričat ću vam kratko samo. Moj otac je najreligioznija stvar koja je rekao u životu, jeste, ja verujem da gore postoje neko ko piše plusiće i minusiće, a svaka druga reč mu bila psovka, neka uvezi Boga. Međutim, kad je meni bilo 18 godina, pitao mene, kao sine, šta hoćete kupiti za rođendan? Rekao, ma ništa ćele. Kao ozbiljno ti kažem šta hoćete kupiti za rođendan? Rekao, ne treba mi ništa, sve njima hvalati. Ozbiljno ti pitan, kažem. Ja kažem, aj dobro, ako hoćeš da mi učiniš, ja bih htio da se krstiš. On nije bio kršten. Kaže, daj, nemoj zezir. Kao ozbiljno ti kažem. Mi odemo na Hilandar te 2006. godine, on se krsti tamo. I sad, šta je meni to bilo najzanimljivije? Čovjek koji je stvarno sve onako... Čekaj, tvoja želja je bila da se on krsti. Tako je. Kao tvoj rođendanski pop. Da, kao ako me već pitao, insistirao šta hoću, i ja sam ga zamolio, to on je pristao. I šta je meni tu bilo najfascinantnije? Čovjek koji je sve kroz šalu gleda, sve kroz prdnju gleda, pa i Gospoda, pa i mene je zezo kad sam ja počeo se krstiti, molim, kao, šta radiš, kao, ajde, pozdravim Boga kada budiš išao u crkvu i to. Mi odlazimo tim nekim kombijem do obale mora, a on se krstio baš na obali mora sa potapanjem, to je meni fenomenalno, to je jako retko. I sad ja očekujem, sad ti u tom ritualu krštenja ti imaš i neke reči da kažeš odrećeš se Sotone, pljunjene na njega i slično. I čovjeku poput mog oca, to bi bilo smešno, ali tako. Ja sam očekivao mi kad se budemo vraćali, pošto je bila sprdnja i šega kad smo išli ka tamo dole, da će isto se nastaviti dalje. Kad se budemo vraćali na Hilandar. Međutim, mi se seli u kombi, a on kao nedonošća, kao beba, ovako. Kao, ja ne mogu to da opišem, neki miks strahopoštovanja i straha, reč nije rekao. Od tada meni moj otac prvi put počne da govori da me voli, i meni i sestru. Do tada ne, brate, kod njega, znači on ti je tip starog kova, policajac, razumeš, kod njega to nije bilo. E, meni je to bio neki dokaz koji mi nije bio potreban. Nešto postoji. Ne postoji sigurno. Znaš, a što se tiče ovoga, znaš kako, meni je to, kao sad ja kad bi bio mladi fudbaler koji hoće da uspe u fudbalu. I vidim da me razočarao Cristiano Ronaldo. Kažem, zbog toga što je Cristiano Ronaldo narkomančina, ja se odričem futbala, ne verujem u futbal. Ne, ja treba da verujem u futbal. Cristiano Ronaldo je futbaler, jedan od futbalera. To ako je on loš, to je njegovo. Je li tako? E, na taj način posmatram i Boga i veru i smatram, kao što je Miša rekao, svako ima pravo da odluči za sebe, imamo slobodnu volju i ja se ne mešam u poslove drugih ljudi. Ljudi, da ne zaborim samo pre nego što nastavimo. Molim vas da subscribe-ujete Dušanov kanal koji se zove Blago za dušu. Inače, imaš jako puno pratilaca, sad si već blizu na 80.000, znači ti si... Ajde da pomognemo Dušanu još malo da dođe do 100.000, to je YouTuber, ima veoma bitan broj, kao što verovatno znate. A i Vuko kanal koji se zove Psiho Vuk, raste... Samo malo, veoma... Psiho Vuk, put oko sveta. Psiho Vuk, put oko sveta. Naći će ljudi da kucaju samo Psiho Vuk, nije sporno, ali eto da kažem. Psiho Vuk, put oko sveta. Vuk je nedavno počeo taj kanal i također raste sa svojim pratiocima veoma brzo. Radin i Ronin, nemojte da subscribe-ujete ako vam je teško. Ako vam nije teško, onda kucnite i nas. To sam samo teo na brzake da kažem, jer zaista smatram da ste vas dvojica i toliko dva zanimljiva lika i užasno mi je drago što ste gosti u našem podcastu. Jako dobro energiju imate. Jako dobro. Također, znači vas dvojica ste mi... U razgovoru sa vama i srećan sam zaista što ste naši gosti. Vuče, došli smo do te teme. U stvari, imam jednu stvar za Dušana još pre nego što nastavimo. Vuk je rekao da je imao taj težak period u životu pre nego što je otputovao na Nepal.
Šta je bio tvoj težak period u životu? Pretpostavljam da kao i svako si imao neki moment u životu, neku fazu koju možeš da opišeš i definišeš kao zaista tešku. I šta se iz te faze izrodilo? To je bilo relativno skoro. Miša me podsjetio kad je ušao i rekao da je imao problema. Operisao sam bubreg pre 2 godine. I pre toga sam ono, shvatio sam, koronu sam imao, pa posle korone vidim određeni bolovi, ne mogu da sedim, ne mogu da ležem, nešto boli, i ispostavi se da sam imao suženje na kanalu koji vodi do bešige. To je bilo nešto urođeno, ispostavilo se da je jako ozbiljna operacija zato što je levi bubreg skoro prestao da radi, a desni mi je slabo već radio. Onda sam morao spasim levi. I kad sam se probudio u šok sobi, go potpuno, ali tako, i nesposoban da ništa sem slamčice koristim, shvatio sam koliko sam bio nezahvalan. Shvatio sam koliko sam podrazumevao tu Bogom danu sposobnost da treniram, da uradim sklek, zgib, da čučnem, da potrčim. I molio sam se samo da mogu da prohodam, da hodam posle toga. Prvi moj trenutak silaska ni stepenice, ja sam bio srećan kao malo dete i u tom trenutku, ja ne znam zašto, ne pijem već gazirano dugo od kad sam bio gojazan, kad sam bio u toj šok sobi. Ovo nikome nisam pričao, znači ni klipovima, ovo je znači prvi put u životu pričam javno o ovome, jako me malo i dira. Sjećam se da sam jedino želeo da popijem Schweppes. Zašto Schweppes, da me pitaš, ne znam, vrati. Ono, jedino smo pili taj čaj od kamilice, razumeš, na slamčicu, ono, sve te boli, vrate, ne može da se ovoliki rez na stomaku, znaš. I kad sam uspeo da siđem do tog aparata dole, razumeš, pozajmio od neke tamo sestre pare, ništa nisam imao, samo sam ono osjetio takvu zahvalnost i tad sam se zakleo Dušana Blagovića. Iskoristit ćeš svaki, da ne kažem, ebeni dan svog života, da ga živiš maksimalno i da budeš srećan, bre, kad te boli, kad treniraš, kad vučeš onaj ergometar, kad radiš zgib, da se zahvaljuju što možeš. Tako da, eto, to mi je nešto što mi je promenilo život potpuno. Često zaboravimo tu zahvalnost svi. Često ja ću biti zahvalan samo da se namestim samo. Ustavljam. Stvarno? Nije još uvijek ustavljam. Bio sam se namestio, ali me držalo 5 minuta i to je to. Bog te maza. Dobro, ajde sam pričam. Da, bol je čudna stvar, evo sad kad smo kod Miše i kod njegovih problema koje ima, ovako ih stoički izdržava i uspeva da uživa s nama u razgovoru. Hvala ti stvarno još jednom. Ratnik, da, što ratnik, to je ratnik. Hvala ti stvarno što si tako pravi ratnik. Kolika je razlika, koliko je, ja sam jednom pitao mog oca koji je bio psihijatar, koja je najgora bolest na svetu? Onda mi je on rekao, kao psihijatar, bez ikakve sumnje duševne. I dotakli smo se svih tih problema koje ljudi imaju, koje u krajnjoj liniji se ne obeležavaju kao duševne bolesti, nego kao neki poremećaj koji su izlečivi, jel tako? Strahovi i depresije i tada. Ok, klinička depresija je bolest. Koliko je taj neki interval dobrih perioda i teških perioda u životu potrebno shvatiti i na koji način ih je zapravo najlakše shvatiti? Znaš, čovjek uvijek ono misli kada mu je teško i kada je nesrećan da to neće nikad proći. Isto tako kad smo srećni mislimo da nikada neće proći. A zapravo uspostaviti balans između toga kao neki yin-yang. Upravo svijest o tim intervalima može da bude ključna, na primjer, u periodu lošeg intervala, da kažem. Da. Mislim, ako je čovjek svjestan ovaj prolaznosti, ili ovaj, onda i negdje i neko loše stanje raspoloženja, to znači loš period u životu može nekako lakše podneti, ili što kaže. Da, ovaj, apsolutno. Jer vas dvojica ste, recimo, ljudi kod kojih se osjeća da nesebično dajete, I da svoju sreću crpite verovatno i na taj način kroz davanje drugima. Ja imam tu teoriju da bi svet iste sekunde postao dobro mesto kad bi se nekim čudom svi probudili i shvatili da je zapravo davanje, a ne uzimanje, put do sreće. Jer mi svi imamo tu težnju, joj daj samo da nešto zagrabim za sebe. Ne mora to čak da bude ni materijalno, to može da bude neki vid ljubavi ili neki vid da ti neko pridaje, Bože moj, neku važnost. U jednom od prethodnih podcasta, kada je ovdje bio gost dr. Velimir Abramović, ja sam ga za kraj pitao, profesore, šta mislite da je najvažnija poruka koju možete da pošaljete ljudima? On je rekao samo jednu rečenicu, da prestanu da shvataju sebe ozbiljno.
Znaš. Koliko je to vama bitno? To nekad kažu psiholozi da kao nekad problem psihički postane veći zato što ga čovjek preozbiljno doživi kao da ovaj. Naravno. Ne usjetim sad kod kog konkretno psihoterapeuta sam čitao, ali kaže ovaj kao to nekim udošao i sad pričam svoje probleme i ovaj kaže ovaj kao opusti se u smislu da kao nemoj malo kao našali se ovo ono, znaš, kao sa svojim problemima. Mislim da sad dobro. Naravno nije kao da će problemi nestati što ih neko neozbiljno doživi, al kaže djelimično, mislim to je samo jedna ono sitnica, ali kažem, djelimično može da pomogne, da, ovaj, jasne. Što je čovjek, ovaj, da. Ovo kad si rekao, davanje, primanje, još me asocira u momentu, ovaj, također, davanje znanja, širenje znanja. Tačno. To je mene asociralo sad, zato što, bukvalno, jedna od mojih nekih motivacija za pokretanje kanala, jer moj kanal je, da kažemo, ovaj YouTube, ovog, nekog, da kažemo, edukativnog sadržaja, jeli, bukvalno, to mi je bila negde da širi malo znanje, ovaj, među ljudima i to, jeli, informacije. Znam, to je negde što sam imao situaciju u životu da doživim negde, da vidim koliko ima neki procena, da kažem, u našeg naroda neobrazovan i tome slično, pa kao koliko ja mogu da pomognem, što kaže, da učinim nešto. Pa suštinska ideja i mišljenje mog kanala je zapravo da širimo tu neku svest o lepom ljudskom razgovoru. Znaš, i onda hvala Bogu imamo goste, kakvi ste vas dvojica s kojima može prelepo da se razgovara, iako smo se evo tek sada prvi put lično upoznali, a nadam se da ćemo se družiti i u buduće. I to je na neki način edukacija da se čovjek malo makne od tih monitora i da počne da komunicira sa ljudima oko sebe na jedan lijep način. I da realno, mislim, da mi sve te stvari koje se predstavljaju, baš ono što smo na početku, učera se i vrti sve, ljudi nam bacaju i daju neke informacije za koje mi se podrazumijem da će ljudi shvatiti. Mi smo ovdje da prodiskutujemo o svemu tome. Znači, sve što nas muči, sve što vidiš da ljudi reaguju loše, daj da prođemo još jednom sve to, da ljudi mogu da shvate, da vide da nije baš ono crno i belo, da tu morate malo da razmislite o tome. Da. To mi se mnogo sviđa kod vas dvojice, kod Miše konkretno, što je za svaku temu gde je osjetio da smo bili negde u vazduhu, ti si intervenisao da spustimo to na zemlju, da vidimo, ajde, konkretno, znači, kako se to može primetiti i šta konkretno vi mislite o ome? Da ne ostanemo u toj nekoj abstrakciji, nekoj kao priči. Mislim da je to jako važno u svakom podcastu, jer ovakve emisije su fenomenalne. Na televiziji ti ovo ne možeš da radiš. Ovde ti možda uđeš u suštinu. Zato je Miša najbolji co-host na svetu. Da, pa on zato prati. Zato što on tu poliva s levog krila baš. Tako je, pa baš ono što treba. A co-host, vi imate te podele kao... Mi imamo post. Ja sam kao... Ja nisam ne mogu biti voditelj. Ne, ja sam navikao da budem gost. I onda tako smo mi rekli, ja sam bio njegov prvi gost na prvom podcastu. Ti si više kao desna ruka. I onda su me počeli zvati svude, rekom, zašto bi išao negdje da drugim pričamo o stvarima koje mi se ne pričaju, ajde da pričamo o stvarima koje stvarno smatramo treba da ispričamo. I drugo, ja imam mnogo više vremena da se pripremim za goste i nekako jednostavno to mi više leži. Ne bih ja rekao da sam ja tu glavni, nego je to sad kao više neki fazon, aha, ja sam taj kreativni direktor. Pa ti nosiš sve, ti direktor. Nosiš konstru, mi smo da, tu ali, da pričamo. Ali kad... odlično se nadopunjujete. Odlični ste, odlično. Pa dobro, mi smo fenomenalni drugari, među najboljim prijateljima i provodimo onako svaki dan zajedno u sali i mimo studija. A smo različiti totalno. Totalno smo dva različita tipa čoveka. On je to da je vredno, da grebe, da radi. Ja sam skloniji prepuštanju i skloniji sam... mislim, ja sam generalno sklon umetnosti, sklon sam književnosti, muzici mašti. Na neki način, mašti. Da. Ne mogu da kažem za sebe da sam lenj, jer nisam, ali... uspio sam sebi da organizujem život tako da se bavim stvarima koje zaista volim. Da. A da stvari koje možda i ne volim da radim, u najvećoj meri ne moram. Sad me asocirao sa ovog mastera što učim nešto u pravoslavlju kao odnos crkve i države, simfonija, kao to nadopunjuje se. To ste vi vas dvojica. Pa to zapravo... Nadopunjujete. Da, ali ti ne možeš ništa u životu da napraviš baš sam. Osim, nemam pojma, da sad preveslaš okean, ako ti je to cilj u životu, znaš, moraš da imaš ipak, evo, slučajno mi je sad ovde na ovoj stranici Aristotelov jedan citat, pa ću vam ga pročitati, a nije uopšte trebao da bude u emisiji, nego ja ovde, u ovoj mojoj sveščici, svašta ja tu nešto škrabam, i sad ovde na stranici koja je bila prazna, sam pisao vas, a vidim ovde Aristotelov neki citat koji sam ko zna kada napisao, a ima veze s ovim o čemu smo sad pričali, kaže:
onaj ko ne može živeti u društvu ili nema potrebe da živi jer je dovoljan sam sebi, mora biti ili zver ili bog. Mm. To je rekao Aristotel. Zamisli koliko je to zanimljivo i koliko je u stvari suština da ljudi baš i ne mogu sve sami, a ovo današnje, ovaj internet ide na fazon ti si jedinka za sebe, ti si tu, da, imaš svoj Facebook, Instagram profil, whatever, i ceo svet se vrti samo oko tebe, vrti se samo oko sebe, ne gledaj ni na kog drugog, samo skoncentriši na sebe. Šta postajemo, mislim, biljke, šta postajemo? Da. Voleo bih da čujem za kraj od tebe još neku misao koja je tebi bitna za budućnost tvoju, za budućnost svih nas, za ono gde želiš zapravo da kreneš sa svojim životom, kako se vidiš za nekoliko godina, u kom pravcu želiš da se razvijaš? Kako se vidiš za nekoliko godina? Ti si ipak mlad momak, razumeš, a eto sad si na neki način postaješ sasvim sigurno medijska ličnost na neki način i to ćeš kako tvoj kanal bude rastao i vidim ljudi te sve više i više zovu emisije, to će definitivno kod tebe postati jedan. Imam ja ideja i ovakvih onakvih. Jedna perspektiva je ovaj YouTube kanal da se razvija i dalje. Vidjet ćemo koliko ćete to dostići neki nivo, to što kaže da se lepo zarađuje. Tako mislim krenulo i sad monetizacija to, ali još je to u startu. To je jedna stvar. Druga stvar, razmišljam i ja da završavam u psihoterapiju isto kao Dušan. Ja bi možda više neku behavioralnu, neki rept ili KBT ili tako, ali i to su mi razmišljanja i ta psihoterapijska. Sad s ovim masterom politikologija religije, to ne znam ni ja koliko će mi trebati profesor. Kažem, upisao sam iz neke svoje intelektualne zanimacije, nečega što me u ovom momentu kao dotiče, jeli? Vidjet ćemo da li će to šta profesionalno biti. Ono što isto razmišljam, to sad imam ponude neke turističke agencije, budem turistički vodič i tako tome slično, da promovišem neku turističku agenciju, to je sad neka priča, još je u početnoj fazi, pa neću ni ja sad da pričam nešto dok ne bude bilo, jeli, tako da eto, imam dosta nekih, što kaže, perspektiva sa šta će od svega toga biti, kao ono, na više nekih sam strana, tu, tako da vidim. A šta bi ti voleo? Aha, pa kažem... Nisi nam rekao što je ti sad napravo opcije, znaš šta ti imaš ono od ponuda, šta bi ti konkretno najviše volao, to mi si rekao. Pa sve od toga me privlače, ali iskreno ovaj YouTube kanal je sad što nešto radim, onako nešto što kažem da me ispunjava, da. Ali i ovo turističko, ovo vodičstvo, to je neka druga priča, to je nešto... Ali to ćeš povezati sa YouTube kanalom, pretpostavljam. To je nešto, apsolutno, pa ja sam inače planirao još neke putopise, znači ja sad trenutno na kanalu imam putopise iz Praga što smo išli jesenas, ali sam svakako planirao još putopisa, još putovanja. Evo, ja te pozivam, pošto ja živim malo u Beču, malo ovdje, ja te pozivam tebe i Mišel, da kad se potrefi da sam ja u Beču, da ste vi slobodni, da budete moji gosti u Beču i da vas ja tamo malo provedem na neka čudna mesta gde ćeš snimiti tvoju emisiju. Bilo bi mi jako drago da tu budeš sa Mišel nekoliko dana, barem. Bili smo jesenas, ali samo smo protrčali, kad smo se vraćali iz Praga, išlo ono Prag, Beč, pa Bečova, ali smo samo protrčali, tako da... A reci mi, kako ti se Prag svidio? Prag... Znaš da je Miša živio u Pragu? Ja sam živio u Pragu 9 godina. Da, pa išli smo izuzetno lepo, da, izuzetno, išli smo mi tu sad na neka mesta svakojaka, ono, tamo smo na groblje išli, ono, Olšansko, bio na hotel blizu, pa tu još, i muzeje, ono, raznorazne neke čudnovate i tako, baš smo obišli, što kaže, i tih neobičnih mesta, jel nije? U Pragu ima dosta da se vidi. Ima, pa ima, apsolutno, jeste kad se ono detaljnije uđe, što kaže, u to, da se ne vidi samo Karlo Most, ono, glavno, jel, Hradčani zamak, to mislim, nismo išli sve i svašta baš, tako da, eto. Bilo je vrhunski, kažem, 5 dana, onako, kratko, ali slatko, da kažem, jeste, lepo. Dušane, gde želiš da tebe putevi vode? Ti ćeš se verovatno prepustiti malo više u ruke Božije, tako kažem, ali gde bi voleo ili gde želiš, ono, posmatrajući predele, gde ćeš ipak da okreneš volan? Pa, sad počinjem tu edukaciju za psihoterapeuta, to će biti ozbiljan poduhvat, jedno 4,5 godine sigurno, tako da to će da im bude primarno. Nastavljam sa YouTube kanalom, jel tako, i to je otprilike to. Mislim, ništa pored toga. Bravo. I planiraš... Porodice, koliko još deca planiraš? Hvala ti za ovo. Ako Bog da, ja bih volao da brojem do 5. Wow. Iskreno, biće valjda. Evo vidi, ja ih troje imam i mogu ti reći, vidi, kad bi mi neko poslao razglednicu sad s detetom, izbrisao bi ga s imenikom, samo razglednicu da imaš jedno dete. Zezo se obrani, apsolutno posvećen svoje deci, najviše se.
ali mnogo je to posla prava. Zato što, mislim, ti ako ćeš da budeš roditelj kao bilo koji roditelj, onda ti možeš imati 20. Ali ako ćeš biti posvećen roditelj i stvarno da uđeš u živote svog deteta i u glave, to je... Reci mi, kako balansiraš uspešan biznis, sve ovo što radiš i to da si otac? Ne spava, eto odnosno što ti spava 5 sati maksimum. Ja 4-5 sati spavam maksimum. Eto kako balansiraš. Ja ne spavam, inače ne bi stigao nešto od toga. To. I ovaj, dosta radim i dosta moja supruga pomaže. Moja supruga isto radi 2 posla, ali se savršeno dopunjujem u tome. A deca, ovaj, nije bitno, što kaže, baš smo pre neki dan, bio sam u Crnoj Gori, s nekim sam pričao koji ima išao deca, nije bitno koliko provedeš vremena s decom, već kako provedeš vremena s tvojim detetom. Razumeš, tako da ja, ono, kad sam s njima, ja se prepustim njima, padam na njihov nivo 100% i nama bude fantastično. To je to, bravo. Ljudi, bio je ovo Radin and Ronin podcast, nemam pojma koji broj, to mi je uvijek krivo, nikad ne brojimo te podcaste, ali što nas broji, kada kažemo, recimo, 74, 174, koga šiša. Ovaj, bili su naši divni gosti danas, Psihovuk Ristović, znači zapratite njegov kanal Psihovuk put oko sveta, i Dušan Blagojević, zapratite i njegov, naravno, kanal koji se zove Blago za dušu. Svašta ćete nešto lepo i pametno naučiti od ova dva sjajna čoveka. A ja se nadam da ćemo ih imati ponovo u našem studiju, u jednom novom podcastu Radin & Ronin, jer oni su apsolutno gosti koje želim ponovo da vidimo. Tako, Miška? Ja moram da kažem da sam u ovoj agoniji bola u kojoj sam uživao. Stvarno. Da. Hvala. Zaboravio sam, znači ono, pomogli ste mi da zaboravim na ovo, ovaj, što mi se dešava u organizmu. Da. Ali je super bilo, stvarno ste ekstra. Ne, ti to sad treba da ispiškiš ili kako to ide s tim kao? Joj, čuti, voda neće. Voda će se smiriti. Voda će se smiriti, voda neće krenuti. Da, ništa, onda ako želite Miši da ne ispiški kamer. Hoćete da ne vremena da se smiri. Dobro, zdravo. Ako je nama da se mi zezamo. Ili da ga ispiški što pre. Ako je nama da se mi zezamo. Prošli put se na cijelu noć piškio. Joj, brate. Miša je kao Tesla, ono, 4 sata u noć, tako je. Svaka mu čast. Spava i to, pa to, pa to. Ali imaš i tako, da, to sam isto negde čuo. Znaš, imaš to zanimljivo. Znaš, imaš ti genijalaca koji su spavali toko po 4 sata, a imaš ih koji su džonjali, ko ja, po 11-12, recimo Einstein. To nikakve veze nema, to je bukvalno dosud. Ljudi, hvala vam stvarno od srca još jednom na ovoj emisiji. Uživao sam apsolutno. Ljudi, pratite dalje Radin & Ronin kanal, pratite kanale, ova dva fenomenalna momka, sve vam piše ispod. Hoćeš napisati jacu ispod, ono, bang, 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 da ispada. Stavite one linkove. Linkovi, subscribe, Psihovuk, put oko sveta, Blago za dušu, iskočilo ovde, Radin & Ronin, Instagram. Sa ovom iz Photoshopa. Sa ovom iz Photoshopa. Pozdrav svima i sve najbolje, vidimo se za koji dan ponovo. Ćao, ekipa.